Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imam čast da mi je prvi put, ali ove godine u emisiji došao Miodrag Zarković Zare, ali koga sam danas počeo da zovem je Miča. Kako su me nekada zvali, da. Moj dragi kolega sa Helmcasta, pomoz Bogu. Miča ili Zare. Dobar dan. Da. Evo, dugo te nije bilo, mojom krivicom, jer ja par puta te nisam pozvao. U stvari, ili ti odeš ili iskreno i predvidim, zaboravim. Evo, ili ti je krivo što se posvađa s nekim. Ne, nisam htio da ulazim u zadano. Da, to smo se bili posuđali. A nisam htio da ulazim, ne. Nisam htio da ulaziš, onda da, dobro, da. Nije ti napadao režim. Pričat ćemo o tome. Da ti je režim napao, to je druga stvar. Evo, samo režim je ako mi je napadao. Ne, nego ne volim... Ne mogu da me ubiju, a? Ne, nego ne volim da ulazim u svađe između... ajde, kolega, jer ja sad Berića više ne doživljam kao ratnika, nego kao novinara. Ajde, ne moramo da otvaramo odmah sa tim, možemo i kasnije, pa mogu, prvo on izgleda nikad nije bio ratnik. Ne mogu je to da znam, naravno, jer mene je godinama obmanjivao i lagao. Vidi, prvo da kažem ovako. Ja ne znam sada ovako, ljudi koji gledaju ovu emisiju, da li će oni koji misle da ja radim zudbu, sad će tebe da obeleže kao da i ti radiš zudbu. Oni koji misle da ti radiš zudbu, sad će mene da dobiju potvrdu. Oni koji misle da ja ne radim zudbu, sad će kažu uvidu, možda i ovaj Zlatanović ne radi. I obrnuto, ovi koji misle da ti ne radiš zudbu, misle da sad ja. A odba je naša sudba, što se kao. Ali nešto je najtužnije, najtužnije od svega je što niko neće promeniti mišljenje. Niko neće, svi će ostati učavljeni, znači evo, ovo je tvoje već koji, tvoj i moj već koji po redu susret novinarski ovako pred kamerama. Vrlo često smo se svetali, kroz uči sarađivali, radi, ja sam radio Srbin Info jedno vreme. Da, i zajedničke projekte imali, kao i ono, kad smo snimali reportaž. I ljudi će ovaj razgovor pretpostavljam da gledaju, znači ušli smo u neko vreme koje, sad ja kao čovjek, sve, mislim, svi smo sve stariji, ali ja kao već ono čovjeku, nikako više, čak ni srednji, nego poznijem već malo godinama, možda i nemam prava da kukam, možda mi matorci znači da treba malo se pomirimo s tim da nas je vreme pregazilo. Ali ja sam se pomirio. Mislim, vidim ja da neke stvari su otišle onako u neku stranu, u nekom pravcu koju niko čini se nije mogao ni da predvidi, ni da zamisli. Meni je najtužnije od svega što ne postoji više potrebe za novinarstvom kao takvim. Nego se emisije gledaju ili tekstovi čitaju ili objave sve samo u potrazi za potvrdom onoga što već znamo ili mislimo da znamo, odnosno stavovima, potvrdu stavova koje smo već izgradili ili nam je neko drugi izgradio pa nametno. U tom smislu onda možda je i besmisleno počinjati ovaj razgovor pričom o Beriću koji je prema kojem su emocije izuzetno jake, jer ga prvo ruski orijentisan svet doživljava kao prvog među onim našim borcima tamo, kao najboljeg našeg predstavnika u ruskoj vojsci, a pak ovaj rusomrzački svet koga nažalost ima u medijima i u javnosti neprilično mnogo, oni ga podoživljavaju kao protivnika i neprijatelja, mada tako doživljavaju i mene, ne budem iskren. Pa njega to nije sprečilo me napada. Tako da o Beriću, mislim, odavno niko već nema ovde real racionalan stav. Sad ja sam pa poslednji koji bi smeo da tu nekome nešto zamere, jer ja godinama o njemu nisam imao racionalan stav. A baš Srbin Info može da bude jedan od najjačih dokaza tome. Ja sam njega intervjuisao za Srbin Info 2020. Online smo radili, znači, odavde i objavljen je taj intervju gde on izjavljuje, gde on priča. Tad je već uveliko bio u Moskvi, da je otprilike okačio pušku o klin, da se izrazim sportskim rečnikom, da nećeš da obeća ženi, da neće više da ratuje, da će da prekrši to obećanje samo u slučaju da u slučaju da zatreba da se oslobađa Kosova.
I ako se ja dobro sećam, ti si to čak bio stavio naslov. Proto sam ja bio dao naslov, pa ga ti Aminović i čak i ti to predložio kao naslov, ali mislim da to stoji čak i u naslovu toga. Ja ne mogu da se vidim. Naravno, da ne možeš, ja se sećam dobro. Dobro, izvinjenje. Ja se onda, to je znači bilo krajem 2020. I onda početkom 22. nekih godinu i po dana kasnije, počinje specijalna operacija, nekoliko dana uči specijalna, recimo, operacija, ja sam već tamo u Donbasu, razgovaram sa njim, on, stvarno ili ne, na položaju nekom, prema svim saznanjima mojim sadašnjim, glumi da je na položaju, a zapravo nije, ali tada on priča da je na položaju, ja mu verujem. Ne može otkriti lokaciju, znači nije video link, nije video snimak, nego samo zvučni. I ja ga podsjetim na to. Ako evo Dejane, ipak si prekršio obećanje koje si dao ženi. Ali ja u smislu afirmativnom, ne sad da ga nešto grdim, nego kao eto, običaj si bio ženi da neće da ratuješ više osim za Kosovo, ipak si uzao učešće u ovo. Ne, ne, nisam ja to nikad rekao. Sad, naravno, čovjek možda zaboravi. Kao što si ti zaboravio, u krajem slučaju da je ta emisija ikad bila, može li svako ne nađe ti ime? Ne, sećam se da ti je radio. Ti ne brišeš emisije, ali tako da će sigurno može... Ne, ti si je radio, a to se sećam, ali ne sećam se naslov. Svarno, ne sećam se ni tačne godine. Ja ga onda podsjetim, znači, ma ne, mislim na taj intervju kad ste tu... Ma ne, ne, ne. I on sad, u maniru koji mi je sada dobro poznat, tada sam prvi put na letu, no, ostane ogorčeno, ne, ne, nisam ja to tako rekao. I onda rekao, dobro, onda sam ja... Da bih njega zaštitio njega samo, ja kažem, dobro, da sam ja to pogrešno shvatio, nebitno. Promenim temu, znači nije ni bitno, to je bilo za taj razgovor, ni ništa. Tako da, ja koji sam njega štitio od njega samog. Če, to je bezazlena. Laž ili neistina koju je izgovorio, nikada to nisam rekao. Zabeleženo na kameri. Od takvih sitnica pa do malo ozbiljnijih stvari. Ja pričao takve gluposti u tim razgovorima, ne, ništa nisam reagovao, sve zarad neke srpske priče. Trebalo bi možda i da me sramota i sa novinarske strane. Ja opet, zašto sebi negde opraštam o novinaru, to nisam reagovao na neke gluposti ranije, što mislim da je ipak prvenstveno sam Srbin, pa tek onda novinar. Kao novinar mislim da sam mogu i ranije da reagujem na neke njegove nelogično i nesuvisle komentare i izjave iz navodna svedočenja. Uglavnom, eto, njega sam štitio i od njega samog, pa sam onda tako propustio x puta da ga nešto pitam, što bi ga dovelo u jako nezgodan položaj. Ko sam ja onda sada da nekome pa prebacujem što u njemu vidi idola. Ali tako da mnogo mojih gledalaca i pratilaca je okrenulo mi leđa ili čak iskazuju se da već onako ozbiljnu netrpeljivost prema meni, bar nekoliko mogu da vidim po komentarima, otkad me on oklevetao. Tako je počeo naš sukob, ne mojim napadom na njega, nego naprotiv, njegovim napadom, njegovom klevetom na moj račun. Sve to što je on tada tvrdio meni, sve se dokazalo kao laž. Sve to što sam ja rekao u svoju odbranu, sve se pokazalo kao istina. Zaključujući sa tim da me je prijavljivao FSB-u, on sam je na kraju to i priznao, prebacio je odgovornost na Davora Sagičića, svog nadređenog, odnosno komandanta te jedinice Voki, kao da me je Davor prijavljivao. To je laž. On je možda sa Davorom dogovorio da me prijavljuju. Ja ne mogu da sporim da Davor snosi određenu odgovornost, to je na njima dvojici da ustanove, ali ne prijavi FSB-u je potpisan Dejan Berić. Tako da je sve to dokazano tačno. On se sam u svojim emisijama brukao. Tada kada sam ga ja intervjuisao početkom specijalne operacije, kada je on upetao gluposti da nikad nije izjavio da neće više se bori i slično, upravo tih dana je objavljen razgovor sa njim, koji je to ja na svoju sramotu nisam gledao, na ruskoj televiziji mi prilično gledano, je objavljen poveći intervju sa njim, preko sat vremena. Ono pa gluposti u Srebrenici, o dobrovoljačkoj ulici koju je smestio u Ljubljanu. On se predstavlja tamo kao, sad se vraćam na odgovor na tepno, on se predstavlja tamo kao neko koji je učestvovao u ratovima 90-ih. U potpuno odgovorno tvrdim, nikada nije učestvovao u ratu u Hrvatskoj.
nikad nije učestvovao u ratu u Bosni i Hercegovini, ne samo da nije učestvovao, nego je na besraman način probao da dokaže da je učestvovao tako što je tuđu sliku podmetao kao svoju. Čovjeka koji je poginuo, Saša Ignjatović, mladić koji je, ako se dobro sjećam, 19 godina imao kad je poginuo, kad je dao život za Republiku Srpsku, Dejan Berić je našao od svih snimaka i slika Saša Ignjatović, on je našao jedan gde on donekle podseća na Berića. On je čini liči uopšte na Berića. Na svim drugim snimcima se vidi da zapravo ličim, nego u tom nekom, nuš kako neku stupužu ti koju se bavi snimanjem, pa znaš i sam. Kada te uhvati. Kada te neko uhvati, znači on tu prolazi ispred kamere, tako nešto i svetlo i sve, pa no, M se nejasno vidi, on donekle posjeća na Berića. Pazi, i tu ste kad se zagledaš malo pa vidiš da nije Berić. Ali on to probao da poturi u više navrata kao svoj dokaz da učestvovao u ratu u Bosni, nije učestvovao u ratu u Bosni. Meni se u krajnjem slučaju javili nekoliko saboraca, pokojnog Ignjatovića, brat njegov mi se javio, ogorčeni su na Berića taj postupak. Neće se Berić dobro provesti ako ih ikada sretne. Nije nikad učestvovao u ratu na Kosovo i Metohiji, znači u bombardovanju, nije učestvovao. Sad ako je toliko lago o svim tim ratovima, lago i u Rusiji, to ja nemam razloga da mu verujem da je ikada pucao i u Donbasu, on zove, na primjer, evo, šta je još jako čudno, on... Zanje ranjen. On generala sirskog, sad ću ti kažem kako je ranjen, on generala sirskog zove general sirijski. Dobro, ja gađam se sa simpatičima. Ali, ti, a drugo, ti inače si gađaš sa simpatičima. Ti si mene zvao Zariću, telefonom pričao, pa me zove Zariću. Znaš da sam Zariću sve, ali ne pričamo o tebi. Pričamo o Dejanu Beriću. Navodno se Dejan Berić borio od Debaljcevo. General sirski, znači da je bio general već ili bio pokolik, slagat ću te, nebitno, ali on bio zapovednik ukrajinskih snaga u bici za Debaljcevo. Pre ruske specijalne operacije, najveća bitka u tom ratu bila bitka za Debaljcevo, koja je 2015. završena pobedom donbaskih snaga, udruženih donbaskih i luganskih snaga. To je potučen general sirski. Kogod je učestvao u toj bitci, znam da se komandant suprotivničke vojske zvao general sirski, general i pukovnik sirski, ne sirijski. Ne normalno, jedno ti je učestvao u bitci za Debaljcevo da ga zoveš sirijski. Nenormalno je da si ti navodno borio kod Donjecka da Marijinku zoveš Marinika. Marinika je jedina poznata Marinika na kakvom zemaljskoj, je Marinika Tepić. A ovaj, Berić izgovara, kaže, evo naši su oslobodili Mariniku. X puta, nije to lapsus da mu jednom, nego neprestano ovo zove sirijski i neprestano ovo zove Marinika. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, on koji se svuda slika, šta god uradi, od dolece otprilike pa pravi fotografije, slike i slično, da nema ni jednu fotografiju svoju iz rova, od nekud. Jako je čudno. Ali moglo Rusima to da... E sad ulazimo na nešto što nema veze sa Berićem. Nego ima veze sa ostatkom sveta. Ja sam razmere manipulacije tim ratom shvatio tek kad mi je jedan argentinski kolega, či iz Argentine, pričao. Čak sam ga intervjuisao i ja tog kolegu. Ali nije u tom razgovoru pričao, nego ovako mi je. Na desetine ima savršen ljudi koji, youtuberi, blogeri, na drugim platformama se oglašavaju, savršeno govore španski jezik, baš tu južnoameričku varijantu španskog, i gledaju kao Rusi. Also, da su Rusi, nisu, boga pitaj. Ali, i gledaju, znači, niko nije crn, niko nije crnokor, nije tam crnoput ili slično. I obraćaju se španskom govorom po celom onom kontinentu, koji je ogroman kontinent, mnogo naseljeniji nego, na primjer, Evropa. Ja mislim, blizu milijardu ima ljudi, ja mislim. Ne znam, ali... Možda nije baš smešla milijardu kao Afrika, ali vjerojatno blizu, više ima sigurno nego Evropa. Brazil, ja mislim da sam ima... Brazil ima 230 milijuna, tako nešto. Da. Znam da ima tako nešto, par stotina. I oni se obraćaju toj javnosti, znači, skupljaju pomoć za jedni narod u Donbasu. Na desetine ih ima. Ako je to za jedno govorno područje, špansko, i to čak ne ni cijelo špansko, nego jedno ograničeno, južnoameričko špansko. Zamisli, recimo, francusko govorno područje, englesko govorno područje, nemačko govorno područje, tako dalje. Koliko ima takvih
prevarant. Koliko imamo slučaja, znamo ovih navodnih ili stvarnih analitičara, znalaca koji lupetuju svašta na engleskom jeziku. Engleski znam pa mogu da pratim. I kad to mnoštvo ljudi koji se koriste u taj rat, skupiš niču, stvarno onda neko ko bi to radio na srpskom jeziku, prolazi potpuno ispod radara. Da, ali sam kažeš da su ga najveće televizije ruske intervjuisale, bio neke vojne svečanosti i on je tamo, da li ima on čin, zar je moguće da ruska vojska ne zna sve to što ti govoriš ili da je on onda proizvod neke priče. Inače, samo moje, do otprilike tvojeg sloga, ja sam ga smatrao za vojnikom, posle toga kao novinarom, ima svoj kanal, ima, nije po meni više vojnik i to je to. Ja nisam stvarno znao da ti je pretio smrću dok se nismo videli. Nisam volao da pratim to. Iskreno, bilo mi je mučno i nisam želao da pratim. Pa ja sam prvo kažem... Iskreno, a bio sam za frapira kad si mi ti rekao, kad smo se videli... Pa samo zamisli da je obrnuto, da si ti bio u toj situaciji, da li bih ja reagovao tako. Kao ti. Ja se ne bih udržao. Ja bih to odmah zvao da vidim šta se dešava. Ti nisi. Ti si izabrao da budeš na jednoj distanci. Zato što mi muka, ja nisam ni čitao. Ta distanca je vrlo ugodna i udobna, ono... Davo sam jedno drugo istra. Pa, znači, ali onog trenutka... Da je obrnut. Pazi, ali onog trenutka kad sam saznao da ti je prečinu smrću, onda sam shvatio da je... Ne, nije mi on pretio smrću, on je pozivao da mi lome ruke noge. A dobro, to pozivao, a to je isto. Po meni, onda... U suštini vidi, ti kažem, on je moju bezbednost... A pazi, ako ti u ratu kaže neko koji iz rata, da ti lome ruke noge, izvini, ja to ne vidim da nije poziv na smrću. On je pozivao ljudi u Srbiji da mi lome ruke noge. Pa dobro, isto... On je, pa ne, naravno, mislim, samo pojašnjam, naravno da nema tu nikakve moralne razlike. Znači da je, evo, samo neki i ti razmislio ili neki gledalci razmislio da je obrnut. Da si ti bio u nevolji sa Berićem, a to ja pritom još i dobar sa njim, da li bih ja reagovao na taj način ako ti reagovao? Ja bih te pozvao, ja bih pitao što imam, ja bih probao da saznam što se dešava. Zašto te Dejan Berić napada, kritikuje li ti njega ili šta već? Tebi na dušu kako si reagovao? Uglavnom, mnogo je, da ti kažem, ima kolega koji su se mnogo gore ponali, Ljuba Slavija, moj veliki prijatelj, se upridružio toj kampanji protiv mene. On ju je na neki način i započeo, čak i prema što je Berić mene prijavljivao i oklevetao, Ljuba Slavija se u svom jednom javljanju iz Donjecka ismevao meni što, kaže, kao prosjek, molim, prosim pare po internetu. Nisam prosio, jer sam pozvao ljude da pomognu. Da, kako drugačije bio otišao. Ako je to prošenje, onda ću i da prošenje. Zarković, ajde sad, pošto se otvorio tu temu, meni je bitno zbog gledalci nešto, dragi gledalci, dajete toliko pare za RTS-u. I nikad ne kukate kako je RTS ili... Ne, ali ovo je jako bitno. I veliki mediji, i dajte kabelskoj televiziji. A nama alternativni, izvini, ti to što si radio, izvini, niko ti... Kako bi ti drugačije uradio... Ja se ne obraćam gledalcima. A ne, ali ovo i jesu... Ja pričam o Ljubi Slavi. Dobro, ne, ali... Nisu mene gledalci, oklevetali... Nego to pričam, ali... Nego pričam o Ljubi Slavi koji je to nazvao... Ali ne, nego taj princip... A kako ćeš drugačije da uradiš posao? Čekaj. I meni su gledalci u više navrata i pomogli. A jedino tako možeš. Nekaj isposlo da nije jedino tako. Posle toga su mi... Sam vidio da... Ali kako YouTube... Ja sam pokušao da ne sumujem tu priliku da mi gledalci pomažu. Prvi put kad sam odlazio tamo, znači u oči, ne prvi put u životu, odlazio sam tamo godinama, ali prvi put, ne znajući da će to početi specijalna operacija, znači ja u januaru 22. obrata se gledalištu, zatraži pomoć, oni reaguju odmah. Ono bila je emisija, što se tamo... U bukvalnom roku od 24 sata smo već imali, da kažem, testa. Onda su mi ti, mislim, ti isti, možda ti isti, nego gledalci Helen Kasta su mi pomogli da ostanem tamo, pošto produžio sam boravak, ja sam tamo otišao na dve nedelje, ostao sam dva meseca, kad je počela specijalna operacija. Onda, kad sam se vratio, ponovo sam pozvao gledalce da ovog puta i meni, i Natali Tima Frenovi, Mihajlo Mljenici, da nas troje odemo tamo kao izveštači. Nažalost, onda sam ja tu mogućnost da nas troje, da izveštavamo
prvenstveno ja sam kriv što ona nije u punoj meri iskorišćena, jer sam ja loše organizovao bio taj naš put. Em, nisu oni mogli da ostanu duže od dve nedelje inače pa malo, ja sam još to prepolovio, znači da smo samo 6 dana praktično bili u Donjecku, sada ne zamaram, ali su i tada, i za moj boravak, ja sam opet tada bio ostao 2 meseca, znači su ponovo pokazali izrazitu spremnost da kažem, jedino pomogu. Je to je moguće. Kako ćeš da onda, boći? Recimo, već sledeći put kad sam odlazio, to je bilo na jesen 22. Procenio sam da bi bilo mnogo da ponovo tražim gledalaca. Nisam ja njih ništa terao, opet bi to bilo ko hoće nekada. Ali kako drugačije? Međutim, ja sam onda imao priliku da nekoliko mojih prijatelja, poznanika, saradnika, razne koji sada u nekim firmama i to, mi je rekao, pa mi ćemo ti platiti. Pošto sam ja umeo da minimalizam troškove, tako sam ja taj boravak, to je bilo nekih meseci i po dana, znači i put i boravak tamo, su mi pomogli pojedinci, znači ne da sam se ja obraćao gledalcima, nego pojedinci koji me znaju, pa su eto, hteli da pomognu. Dobro, i to sad čak i nemam, bio su i to gledalci, ali ne. Nisu obični, kažem, gledalci, ne znaju me. Da, dobro, ali... E, onda sam početkom 23. ponovo se obratio gledalcima. I vidio sam da ona moja procena jesen je bila izgleda dobra, jer je odziv bio upadljivo manji. Krpio me za tih nekih mjesec dana kako sam ja planirao, jedva onako nategnuto. Iako sam tu imao čak i neočekivanu pomoć i Jovane Stojković i ljudi iz njenog pokreta, Živim za Srbiju. Znači, ne samo ona što mi je nešto pomogla, ona i ja se poznajemo, prvo da kažem, jako dugo, mada površno smo se poznavali sa još Snage naroda. Ali su ljudi iz njenog pokreta otprilike delili po mrežama, grupama, taj moj poziv, napravili od njega kratke klipove, pa su delili i pozivali svoje pristalice na koliko mogu pomogu. Nešto je sigurno, tu ja nisam ispitivao sad ko je šta tu nešto pomogu, nešto je to pomoglo. Zašto je to bitno? Zato što Ljubav Slavija onda, krajem februara, znači nekih 2 nedelje prema što ću ja da se uputim u Donbas, kad sam ja već zatvarao priču, zaokružio, skupio, pa evo sam da to završim, znači onda sam se ja nekim gledalaca koji su do tada bili pokazali spremnost ili čak i slali mi veće iznose, sam se ja lično obratio. I smo, ljude koje ne poznajemo u stvarnom životu, dali biste da. Uvijek i njih. Troja, sećam, jedna žena najviše, a još 2 njih je rekao, naravno, da, i onda su oni dodali, tako sam imao da malo se slobodnije ponašam u tih mjesec dana, što se postavilo presno, jer sam ja i tada ostao praktično najviše, 2,5 meseca. Ali sad ovo, da se vratim na Ljub, ja učutim ja to kako je on to, nije on mene pomenuo, nije samo rekao, baš intervjusao Berića u Donjecku i kaže, eto... Kad sam ja bio u zatvoru. Jeste, ti naravno, ti si... Ja znam, čuo sam da je nešto on intervjuo, ali ne znam... Jeste, ti si bio, tako ti bio jako gledan intervju, tad je uveliko već Berić zvezda, znači sve što... Sve gdje se on pojavi, to ima abnormalnu gledanost. Okej, nisam gledao te intervju, ne znam. I on kaže, otprilike, eto, kao neki prose. Novinari, navodni novinari, tako nešto rekao po Srbiji, prose da bi došli ovdje, da Berić kaže, uopšte ne treba da prose, da traže pare kada ministarstvo odbrane, lepo vam sve plati. Ja nikad nisam da idem preko ministarstva odbrane. Naravno, čisto da pojasnim ljudima, ministarstvo odbrane Rusije zaista plaća novinarske ture, pokriva, ali to su novinarske ture koje meni ne odgovara. Izvinjam se, jedno sam bio preko kolege kontaktirao nekoga i nisam im bio zanimljiv. Pretpostavljam da, jer ja sam rekao da bih samo otišao preko njih, a da bih onda ostao. Jer te ture su po nedelju dana. U nedelju dana ti nemaš ništa da vidiš. A oni nedelju dana ne samo što je kratko vreme, nego što te ne drže na jednom mestu. Pa da ti bar u tih nedelju dana nešto urodiš, na primjer u Donjecku ili na primjer u Lugansku ili na primjer u Mariupolju, ne. Nego to oni nedelju dana vodaju po celom, malte na celom liniji fronta. Da, kao i skoro. Jako retko priđeš samom frontu. Da, to je sve kontrolisano. Nemam kontrolisano, nemaš priliku ničeg, samo ni radi kontrole. Neće ti tamo niko kontrolisati šta ti objavio. A dobro, rat je. Ali, naravno, oni te kontrolišu tvoje vreme, gde se sve krećeš slično. I tako da meni to, osim tad jednom, ja sam teo znači da iskoristim to da budem, ali sam rekao da ja bih se vratio kasnije, u svojoj režiji. I zato je možda nisam izdenio. Uglavnom, ja onda kad sam otišao u Donjeck, nekoliko par nedelja kasnije, ja kažem u prvom javljenju iz Donjecka, evo,
isprosio sam svoj dolazak ovde, jasno alirajući na to šta je moj veliki prijatelj i kolega Ljubo Slavija rekao, i on mi se onda javlja. Ja, pa nisam mislio na tebe. Ne znam na koga si mislio. Nije me zvao misiju, nego me zvao ovako, privatno. Ja sam bio već tamo preko Viber, sveti kako me dobio. Pa, ne znam na koga si mislio. Pa, kaže, mislio sam na ovaj iz pokreta i ovaj. Pa rekao, nisu ljudi skupili za mene, nisu skupili za sebe. I svuda su jasno naglašavali. Pa ja to nisam vidio. Rekao, ne znam, ako si mogo da ne vidiš, to slep samo ne vidio. Ja, pa ja ću to da objasnim. Rekao, ti radiš šta hoćeš, objasni šta hoćeš, ja ću da nastavim, odgovaram ovako kako zaslužuje ta tvoja primetba. Dobro. Naravno, nikad nije ništa, nije objašnjavao, nije izvinjavao. To je inače manije Ljube Slavije. Tako da, bilo ih i gore koji su se ponašali. U suštini, niko mi nije stao zaštitu. Da li sam ja bio ružno? Zato što se udaraju na cimbal. Ali ne. Ne, ja hoću drugo da kažem nešto. Niko ovde nikada nije uživao, ja očigledno nisam ni bio ugrožen. Čim mi ništa ne fali. Hvala Bogu. Nadam se da mi niko neće demantovati. Ali sve te priče o ugroženosti su vrlo nategnute. Mnogo se ovde ljudi pravda izmišljenim narativima, umišljao svoje važnosti, mislila su mnogo bitni, da ih neko mnogo ugrožava, da nekome silno oni smete i slično. A ljudi koji gospodare Srbijom završavaju svoje agende maltene bez ikakvog otpora. Ja sam se vratio relativno nedavno sa Kosova i Metohije. Put do ambasade je skup, komplikovan. Ja sam imao sreće da 2016. prvi put odem tamo preko Fonda strateške kulture za koji sam tada radio, znači to je rusko izdanje, bilo internet izdanje, pa ne bih ni znao kako su što je odlazi tamo i slično, ne bih ni mogao da povežem sve ovo što sam povezao, ne bih uopšte odlazio tamo. Ali Kosovo Metohija je samo na 300 km južno od Beograda. Za ovih 3 godine koliko Kurti vlada, ja sam bio 2 put i Vesna Vizović je bila jedna. Mislim da je to sve. Svi youtubera, blogera, novinara, analitičara, puna su im usta Kosova. Svaki dan možda vidiš gomile nove emisija. Zgroženi su Vučićevom izdajom. Ili pak aplodiraju mu na to što se bori za Kosovo. Niko njih se nije setio. Smilovo da ode do onom narodu dole. Pri kameru, kad joj pite, novinarsko pero, diktafon, nešto, da pitao, kako vam je, da zabeleže, kako im, šta rade, šta im boli, tišti, muči, su dobro, ili nisu dobro, su srećnije, su besni. Evo, mi snimamo, u nedelju 3. marca će da izađe ta reportaža na Helmkastu, čekao sam, bro, da gažem, nisam ni žurio, ja sam 10 dana kako sam se vratio iz Mitrovice, pogledao sam bio u Severnoj Mitrovici, nisam žurio jer je cijela javnost pričala o ovom rascepu i da sam objavio, nikom nije zanimalo u tom trenutku. Dakle, malo stišalo se ta halabuka, pa pretpostavljam da će ova reportaža imati gledanost. Pošto mi ovo snimamo veče pre nedelje 3. marca. Da, u subotu. Mislim, u subotu 2. marca, da. Ovde se redko ko više bavi novinarstvom. Da se vraćam na ono, odužih malo ja u ovom odgovoru, ali vraćam se na ono što sam rekao. Znači, možda ja i nemam pravo kao mator čovjek više da nešto tu se bunim, primet, zameram. Mislim, i ne zameram, inače ne bih ni imao pravo možda da zameram i kad bih hteo. Ali, stvarno mi je žao. Ako mi dopusti neko lični doživljaj, žao mi što nemam više novinarstva. Mislim da je svet bez novinarstva. On je postao, naravno, i pre novinarstva. Novinarstvo je staro, u nekoliko novinarstva je staro koliko ljudski vek. Još su u antičko dovodi, to koji istorično bolje znaš. Ajde, šta je po tebi definicija novinarstva? Ali pravi ono profesionalno novinar, znači ne propagandisti. Propaganda je bilo uvek. Od narodnih pevača, tribuna, ne znam, oni koji su čitali... I Homer je bio propagandist. Da, ali da kažem, nisu novinari. To su više bili propagandisti koji su...
ako već kažeš Homera, umeli da zađu u vrlo visoku umetnost. Dobro, to je umetnik, ne sporim da je umetnik, ali je bio mislim, jednu stranu je država. Međutim, od Gutenberga, od štamparske mašine, nastaju profesionalni novinari. Znači, ljudi kojima je zadatak da skupe informacije. Nije ih niko poslao da šire istinu koja odgovara kralju, knezu, princu ili kome već, nego im je zadatak, nije se to odmah naravno dogodilo, ali vremenom je ta štamparska presa, znači mašina za štampanje, dobila tu primenu, počeo se da izlaze novine, i vekovima su izlazile novine kao jedini medij, jedino glasilo. Onda se pojavio prvo radio, tek to je bio kulturološki udarac, jer je radio ušao u svaku kuću. Novine si mora da platiš. Prvo moraju da dolaze do tebe. Onako da ih štampa, pa da dođe ušte do tebe, ako ne dolaze do tvojeg grada, sela ili gde već, kako ćeš da čitaš te novine? Što ovo radio, ide po vazduhu, kupiš radio i celo selo dođe kod tebe još i da sluša i ođe ti u kuću. Uči ti odjednom neko, nije da ga ti čitaš. Da, da. Ti je glas tu negde, znači, gosti u kući. Što je otvorilo ogromne mogućnosti za zloupotrebu, ali i za upotrebu. Onda je posebno što televizija, sredinom 20. veka, znači radio, početkom 20. veka, televizija sredinom, ulazi krajem 20. veka internet, koji je potpuno promenio pravila, koji je svima nama omogućio da se bavimo, da budemo onoliko uticajni koliko je nekada bio radio. I onda u prvi mah je, ovo sad prenosim reči koleginica jedna iz Amerike koja je generacijski dosta mlađa od mene. I Helen Bajlinski, evo da je pomenem ime, ona je radila, tad kad mi je to izgovarala, radila je baš za Rašu Today i pisala. Iako je profesionalni novinar, znači nije kao Scott Ritter, na primjer, da je nekoj vojni analitičar pa pisao za Rašu Today, ne, ona je baš novinar koja je pisala za Rašu Today. I za mnoga druga američka izdanja, što znam, ali ih za Rašu Today. Uglavnom, ona kaže, 2020. baš, kad sam ona boravio u Americi. Za izbore? Da. I ona kaže, sete se kako smo, kaže, početkom veka, kad je internet još bio u povoju, kaže, svako nas ima svoju web stranicu, svi smo imali e-mailove kojima smo se dopisivali, kaže, niko nas nije kontrolisao. A onda smo, kaže, nekoliko godina kasnije, svu tu slobodu, sva taj uticaj, svu tu moć koju smo imali pojedinačno, smo predali nekim Zuckerbergima, nekim Twitterima, nekim Facebookima, nekim društvenim mrežama koje sad mogu da nas zaključuju, nekim YouTube-ovima u krajnjem slučaju koji mogu da nas obrišu ili kazne ili šta već, podržamo nekim njihovim algoritmovima. I kaže, svu tu slobodu, znači, nije internet nužno mora da se izrodi u ovo. Ona koja je dosta mlađa od nas, ona je, ja mislim, od mene mlađa, recimo, 14-15 godina. Jeste, stvarno, bile su stranice tada, svako ono. Potpuno je sloboda je bila. Blogovi su bile. Nisu bile blogovi, ja mislim da reč blog tada nije postojala još uvijek. A još nije ono kao blog. Mislim da je još uvijek, da. Ali svaki ima web stranicu. Znači, ako imaš nešto da saopštiš ili saopštavaš, redovno ti napraviš svoju web stranicu sa svojom adresom. Ti bi napravio bio zlatanović.com ili rs, ili šta već, i ko hoće da vidi šta, ili srbininfo.rs, i ko hoće da vidi, ukuca to, ili ima Memorison, ode na vašu stranicu i gleda, čita, posmatra videa i šta je već bilo. Posrednik. Onda su se umešali posrednici od 2005-2006-2007. Već tu, znači u roku od par godina tu se javljaju i Facebook je, mislim, bio prvi, pa Twitter, pa YouTube je, mislim, bio poslednji, od tih većih, da kažem, posrednika. Pre toga su bili forumi. Ljudi su forumi, ali forumi su, ti si mogao da, neko je vlasnik i tog foruma, ali prvo, većina tih foruma je bila necenzurisana, u smislu, neko kontroliš ako ti kreneš da psuješ i da pretiš, pa će te ukloniti. A znam da je bilo nekih cenzura, ali tada. Ne, to nije cenzura, to je, da kažem, uređivanje. Tako da nije samo da mi matori, nego očigledno da to fali i mlađim ljudima nego koji su osetili to. Znači, mogu internet i drugo da se izmetne. Izmetnuo se na ovo da nema više novinarstva. I Srbija je, nažalost, jedan od najupečatljivijih dokaza, primjera toga, da je, to još kažem, pored toliko, ljudi koji sebe smatraju novinarstvom,
Nas dvoje, čini mi se da smo se samo spustili na Kosovo i Metohiju da za sve ovo vreme da izvestimo šta se ovo tamo dešava. Mislim da je to poražavajuća statistika, na kom je možda i promako. Ovo to štampane medije, nažalost. Bili su novosti, znam da smo prenosili pre... Ali su to bile reportaže, znam da su išli u... Prenosili smo u... Gde su Gorjanci. Onda baš kukali su ljudi Goranci, za... Goranci, izvini. Kukali su gore za udžbenike. Drugo, zaboravio si, Nataša je išla Blagojević, makar je pravila one reportaže iz gore za Srbin Info. Kod mene i iz Prizrena. Trebala nam više, bravo. Iz bravo, Prizrena. Pošto mi ona je draga koleginica i poznanica, znači da, onda vi... Ona je radila na Crvin Info. I ona je, da. Dobro, ona, je, ona radi, zaista, ako mi... Ali nisu nek mi politički. Ona oprosti, nek mi ona oprosti, znači, pozit, to su vredni zapisi njeni, stvarno. Da. Neka mi ona oprosti što nisam nju uvrstio to, jer ona zaista ima vrlo specifičan izraz. I ona se bavi temama koje su jako bitne i političku imaju konotaciju, nisu ružno dnevno političke, znači, nisu, to. A druga, mislim, ona čak možda i sebe ne doživlja kao novinara. Mislim, možda sam zato, da, ona je na Srbin Info kao novinar da zapravo. Radi na sajtu. I radi, naravno, moje propust, da vam. Ali evo, neka bude na stroje. Dobro, a ja sam ti rekao pre emisije, ja imam problem od 2018. Na mene je što nisam pre 2018. bio od 18. Činim se 18. Kada je ti se sećaš njeno ime, Ruskinja ova novinarka. Oksana Sazonova. Da, Oksana je. Kad je bila sticim okolnosti, Jele Koroš je naša iskaznica. Tada sam bio na crnoj listi. E sad, da li sam još, nemam informaciju, a ja se bojim, ako odem tamo, ti kažeš vratili bi se. Ja se bojim da me pusti i da me uzmu opremu. Iskreno. I to je moj najveći strah. Ja živim, zanima neko da pita Ljubu Slaviju, pa što on koji ti niko pričao. Ali bi volio da mi jave ljudi, da mi neko jave. Da vidim, tamo da je, evo Ljuba, samo da dodam još što. Baš mi je sada slatko da pričam o njemu, pošto mi je jako dobar prijatelj i mnogo cenim tog čoveka. On je bio u Donjecku, tad kad je pričao meni da ja prosim. On je bio u centru Donjecka, bio je kod stadiona. No, ovaj Dinamo, koji beše iz Donjeg? Ne, Šaktjer. Šaktjer. Ono je Donbas Arena. Da, Šaktjer. Da, Dinamo iz... Da, Donbas Arena se zove stadion. To je bio, znači, pre godinu dana. Kraj 20. februar 23. I kaže, evo ovde mogu, rečeno nam je, ovde mogu da nas pogode ukrajinski snajperi. A sad ovako. Snajperi ili je granat? Snajperi. Baš rekao snajperi. Dobro, ajde sad. I nije se ispravio ništa, baš snajperi. Ko poznaje Beograda je ovako. On se nalazi kod pionira, Kale Pionir, a prvi ukrajinski položaj su, recimo, kod autokomande. Ako mogu da ga pogoda odatak snajperom, onda stvar. Znači, to mu sigurno niko nije rekao. Granate, da, po celom Donbasu tada, po celom Donjecku tada padaju. Nije spor. Padaju i stadio. Ali snajperi, ne. Padaju manje otkad su Rusi uzeli i Avdijevku i ova lokacija sela iza Avdijevke. Znači, eto, Ljuba, Slavija, ko zna ćemo se, ako ode na Kosovo, tamo će imati priliku, eto da možda je pred šiptarskim snajperima ili, ne znam, američkim. Možda će neko da ga nišani iz Pentagona. Ne znam, nije bio tamo, pa na Kosovu, bar ne znam da je bio. Kad smo Kosovo, ajde, pošto ja stvarno pratim, ne znam da li se u toku pratim, pre svega rad Srpskog nacionalnog veća, pre toga Nebojše Jovića, gledam njihovu opoziciju u odnosu na Srpsku listu, da koliko toliko mogu da afirmišem. Pa mene sad zanima taj odnos naroda prema Vučiću. Ok, znam da su strah u velikom, da je totalna kontrola, da oni žive pod snajperom, što se kaže, pušenim cevima, njihovi deci su upereni i to ne može da se uporedi, njihovi, naš život i sve ostalo. Nego, da li je koliko toliko ipak napravljena tamo neka opozicija ili neka, ajde, organizacija ili... da se malo odvoje od SNS-a, a da ne padnu pod uticajem stranih okupatora, kako Albanaca, tako i ovih zapadnjaka, da se, u smislu da stvarno dobijemo neku organsku pravu srpsku priču sa Kosovo i Metohije,
koje može da prezentuje njihove probleme. Te izvini da ti kažem, ja mislim da to sad loviš u mutnom, ne možda ti nužno... Ne, pitaj, meni je jako bitno koliko je... Nemoguće, to je nemoguće. Misliš da je nemoguće? Pa nemoguće jer ti ljudi se bore... Zato ti pitam... Oni se ne bore za svoju slobodu. Oni mogu nekakva prava ili ne mogu, kad bi oni pristali na Kosovo kao svoj nekakav državni okvir, Kosovo, tu nakaradnu, kad bi pristali, oni bi mogli se bore, kao što će, nažalost, mnogi njih i biti prinuđeni ili su neki od njih i već poklekli, što im nije zamerici, ali, mislim, ili im jeste zamerici, ali ne mi da im zameram. Mi koji smo ih ostavili na cedilu. Taj narod smo mi ostavili na cedilu. Tu se slažem s vama, zato te pitam. Nije Vučić kriv. On ne zna bolje. On je izdajnik i kukavica. Nije kriv ni Tadić. On je izdajnik i nije kukavica kao Vučić, ali je fanatik, ideološki. Ali nije pristao na neke stvari kao Vučić. Nije Vučić pristao. To je besmisleno pravdanje. To je potpuno besmisleno pravdanje. Boris Tadić je od Nemaca samo tražio odlaganje Briselskog sporazuma za posle izbora. Wikileaks depeše pokazuju da je Boris Tadić bio spreman na sve. Sa svojim Draganom Šutanovcem kao svojim ministrom odbrane. Te priče da je prošla vlast bila bolje ili manje izdajni, to je kao kad Vučić kaže on nije nikoga isporučio Hagu. Pa nisu mu ne tražili. Znači, to je besmisleno pravdanje koje praktično samo pomaže onome koje je na vlasti, a to je on trenutku Vučić. Niko se ne trudi da je narodu koji glasa za Vučića, a zavede. Evo ovako, da postavimo stvari, čini mi se na najvažniju ravan. Jedan vrlo značajan deo glasačkog tela glasa za Vučića i jedan vrlo značajan deo glasačkog tela glasa za prozapadne stranke. Po meni, jedni i drugi kopaju grob Srbiji. Da li su ta dva glasačka tela po brojnosti isto? Po meni nisu. Mnogo više ovih koji glasaju za Vučića nego ovih koji glasaju za prozapadne stranke, ali i ovi su značajni, da se ne lažemo. Dobro, to je 25%. Uopšte ih nije malo. Znači, ima ih dovoljno da mogu povremeno da budu vlast, da mogu povremeno da premaše svoje realne domate itd. Znači, uopšte ih nije malo, ali i ovih je više. A i sad imamo dalje. Da li su jedni i drugi, da ih uporedimo, jesu li zavedeni ili su saučesnici u kopanju groba Srbije? Ja mogu da mislim za jedni i drugi da su zavedeni, da ne znaju šta rade, otprilike da i ne shvataju kakav greh prema Srbiji čine, ali evo neka ja ne budem u pravu. Ako su jedni i drugi svesni saučesnici u uništavanju Srbije, Srbiji nema spasa. Nikakvog. Jer su to dve najdominantnije grupe skupine u glasačkom telu. Ukoliko te dve, ubedljivo najdominantnije, znači oni kad se saberu na gomili, to je 80%. 85%. Ako oni svesno saučestvuju u uništavanju Srbije, da se pozdravimo odmah, Srbija u ovom izdanju, znači ovo je najmračniji srednji vek, znači turska okupacija, Srbija ne postoji. Pitanje je samo kada će da bude proglašen, njen kraj. I čekat ćemo nekog Karađorđa, nekog Peciju, nekog Miloša, čekat ćemo, nećemo mi dočekati. Nego će Srpstvo da čeka ili neće dočekati. Ili ćemo se pretvoriti u Cincare, Vlahe, Gorance, ljudi koji nemaju državu. Možda su nekad imali, neke od njih nisu, nebitno, mi ćemo. Ono sve što su naši preci sticali, mi ćemo da raskrčimo, prodamo, uništimo. Ja neko odbijam da poverujem u to. Mislim da su ili jedna ili druga grupa zavedene. Sad, ako su obe zavedene, ako obe ne znaju šta radi, onda imamo posličnim kanjem nezrelim glasačkim telom. Totalno. I mislim da bi se u tom slučaju onda mnogo drugačije ponašali oni koji utiču na javnost i na javno mnenje. Ne bi se ovoliko trudili. Znaš, onda bi informativni prostor više ličio na Branka Kockicu nego na Farmu ili šta već. Po mom dubokom ubeđenju,
Jedan deo Vučićevih glasača su čisti koristoljupci, ljudi koji su kao i on, bez ikakve ideologije, gaziće preko živog i preko mrtvog, samo zarad svojih interesa. Njegov interes je da ostane na vlasti, njihov interes je sinekura, posao, zaposlenje, honorar ili šta već. Ubeđen sam da je veći deo glasačkog tela Vučićevog, da su časni, ali naivni, zavedeni ljudi, u neku ruku i nezreli, pritom, da ne me ne znam nego pogrešno, da znam ja sobstvene nezrelosti, ne isključujem ja sebe, nikad nisam glasao za Vučića, ali ne isključujem ni sebe da sam u to, da tu nezrelost delim sa mojim narodom. Kod ovih prozapada mislim da je obrnuto. Mislim da je veći deo, da zaista, možda nije da žele Srbiji zlo, ali baš briga za Srbiju. Bitnije im je Evropa, bitnije im je Jugoslavija, u nekom obliku da opstane jugosfera, kako da ne zovu, manji deo je zaveden. Mislim da, da postoji tamo jedan deo koji veruje da će nam biti, da je bolje za Srbiju da ode na taj zapad, uđe u to Evropsku uniju, šta već, ali je to manji deo. Ako sam ja ovo pravo, šta onda dobijamo pričom da su oni prošli, bili bolji ili da će biti bolji ako se vrate na vlast? Prvo, to je netačno. Nisu bili bolji. Oni su započeli sve ove procese. Kao što i Vučić možda kaže, meni je besmisleno to njegovo pravo, ali ja nisam imao sankcije Rusiji, a ovi kažu da bi. Možda ni oni ne bi, možda bi oni isto tako kao i ti. Kad su bili, pa oni na vlasti, nisu oni... Vukli su i izvesne antiruske poteze koji su bili uporedivi sa Vučićevim antiruskim potezima. U smislu menjali ulicama imena, slično, ogovarali Ruse na, što se pokazalo u Wikileaksu, na sastancima po ambasadama i slično, ali opet ugoste Medvedeva. Medvedev je dolazio u Tadićevo doba. I nisu ipak... Djila se krio, Djila se izbjegao taj susret, se on je pošao otiš u američkom ambasadu da se hvali kako se nije sreo sa Medvedevim. To opet vidi se u Wikileaksu. Znači, kao što Vučić nema tu prednost odnosno njih, nema ni ovi kosovsku prednost odnosno na njega. Sve to što Vučić privodi kraju, nažalost privodi kraju, to su oni započeli. Granicu na Kosovo i Metohiji su postavljali zajedno. Odnosno, dogovorio je Borko Stefanović sa Ritom Tahiri, a sproveo je Vučić. Da, to ima jednu zanimljivu stvar koju Marko Jakšić aktualizovao, ne znam da li si video Zarkoviću, da je Ustavni sud proglasio neustavnim Borkove te dogovore, a da to nije primenio Vučić. Ogroman je spisak stvari koje je Vučić uradio, poteza koje povukao, koji su protiv ustava. Bilo protiv odluku Ustavnog suda, bilo protiv slova Ustava. Marko Jakšić je jedan od prvih, najiskrenijih i najglasnijih kritičara Aleksandra Vučića. I to je prvi čovek koga je Vučićeva nova vlast isterivala iz Skupštine. Iako je bio poslanik tada, zabranjevali su mu reč, izbacivali ga iz sale i slično. Niko tada nije skakao u odbranu Marka Jakšića od ovih koji su sada navodno veliki antivučićici. U to doba, kada su Marka Jakšića kao poslanika isterivali iz sale, Vesna Pešić i njeni poslanici, poklonici, istomišljenici, pa i drugosrbijanci su čestitali Vučiću na degolovskom odnosu prema Kosovu. Nekoliko meseci pošto je Marko Jakšić isterivan iz sale, ali još uvijek je bio poslanik, Borko Stefanović je glasao tada kao šef postojećeg kluba DS-a, Demokratske stranke, kojom je tada predsedavao Dragan Đilas, glasali su za vladin izveštaj o Kosovu. O pregovorima. Da, Borko Stefanović je glasao i hvalio. Nisu svi, nije, Bože, kako se zvao poslanik baš sa Kosova. Mislim, ako sećam, dvoje samo ih nisu glasali. Poslanik baš sa Kosova bio je ministar za Kosovo u vladi Mirka Cvetkovića. Ja mislim da nije ni Srđan Milivojević, koliko je poslanik. Sa njegove jene, zato ne, i znam. Je sigurno ne Srđan Milivojević što je bio poslanik tada? Na zašto, Zatkoviću? Sad ja ja sam bio ubeđen do tog, dok te neke svađe Srđana Milivojevića na Twitteru sa drugima, da su svi glasili iz Demokratske stranke. Bio sam ubeđen 100%. I onda je on iznao, ne samo dvojice, baš iznao da su se podelili, da je većina glasala, ali jedan dobar deo kluba... Ne, ja ako sećam samo njih
Dragi, zašto mi Dragiša glavi možda nije? Nek mi oprosti. Nema veze, znači, ajdi, ja ću pogledat, ali znam da je izbacio znači, je tačan broj. Bilo je, ako se ja sećam, samo dvojnije glasalo, a vidi, možda, mislim, možda brka s nekim drugim glasanjem, to je bilo više glasanja, ne kažem. Dobro, neki su brisa, uvezano je bilo sa brisa. Srđan Milivojević je... ne brani ga, on je tada... Srđan Milivojević je žuti Đukabiz. Ono što Vladimir Đukanović u Srpskoj naprednoj stranci, neko će da laje i stvari koje prijaju širem narod, to je Srđan Milivojević vam. Ali ja ne vidim da, ono, da on izašli iz DS-a kao što ni ovaj nije izašli iz SNS-a. Iako uvek i obavezno, DS, isto kao i SNS danas, donose na kraju najgoru moguću odluku, protiv koje je ovaj kao galamio. I onda nakladno ono, znači ono što je Vladimir Đukanović, koga zovu Đuka Bizon, nemam razloga nije da ga štedim nešto. A znači, ono što je Vladimir Đukanović među Naprednjacima, to je Srđan Milivojević među žutima. A to ništa je nepravda Aleksandra Vučića, koji je sada, od 2012. nosilac projekta otuđivanja Kosova i Metohije. Ja samo kažem da je on imao podršku, da i verovatno i dalje ima tajnu podršku raznoraznih nevidljivih ili poluvidljivih činilaca, ali da ne budemo u zabludi. Nosilac toga što ne može se nazvati niko drugačije nego izdaja, je upravo Aleksandar Vučić i njegov režim. I opet nije on sam. Ali, kažem, oni nisu krivi. Jer oni su, mislim, nisu krivi. Oni su odgovorni. Oni su krivi po slovu zakona. Ali to je kao da kriviš Kurtija što radi protiv Srba. Koliko je logično što Kurti radi protiv Srba, toliko je isto tako logično što Aleksandar Vučić izdaje Srbe. On je nacrtao nama da će da nas izda. I mi ipak glasamo za njega. Objasni to. Nacrtao je izbacivanjem, na primjer, Marka Jakšića iz Skupštine. Ako je neko došao na vlast i ukinuo ministarstvo za Kosovo, pa ako je neko došao na vlast tako što je obećavao da će poništi sve Borkove sporazume, a onda ih sproveo u delo. Pa ako je neko Briselski sporazum ugovorio i sproveo. Pa onda kada dođe do ocenjivanja ustavnosti Briselskog sporazuma na Ustavnom sudu, pa Ustavni sud donese potpuno idiot na upravo nestiranje vlasti, da nije... da kaže nije nadležno za ocenjivanje Briselskog sporazuma, jer Briselski sporazum nije politički, nego pravni dokument. Nije pravni, nego politički dokument. A onda se Aleksandar Vučić izađe i jedno 200 puta javno kaže da je Briselski sporazum međunarodni pravni ugovor iz kog obaveze Priština ništa svojih obaveza iz tog ugovora nije ispunio. On se onda ruga Prištini, gazi pritom odluku Ustavnog suda i Ustavni sud ćuti. Sve to on ne radi skriveno, on radi otvoreno. On je postavio granicu u decembru 2012. godine. Kako to znamo između oslog? Pa tako što je tada osnovan prvi opozicijni prvi pokret protiv Aleksandra Vučića, Nikad granica. I nas je bilo što stranaka, što pokreta, što pojedinaca, tada sam bio samo novinar kao što sam i danas, bio uključen u to, mi smo napravili prvi protest protiv Aleksandra Vučića, protiv granice, upravo jer su do decembra, početkom decembra, ako se dobro sećam, 5. decembra 2012. je zaživelo ono što su tada lagali da je upravljanje administrativnim prelazom. Za integrisano upravljanje. Ko je ugovorio to integrisano upravljanje? Borko Stefanović. Da, dobro. Či sproveo bi ga, kogoda je bio vlast posle 2012. a da ima naklonost zapada, uradio bi isto. To ništa je napravio Aleksandra Vučića. Nije dobro da bude to. Da više njegov je zločin ružniji, ako možda ne teže, ali ružniji, jer je on svoje birače slagao. Boris Tadić bar nije lagao svoje birače 2012. Boris Tadić je manje više otvoreno pričao i Evropa i Kosovo. Znači, ko je luda poveruje to, ali i Evropa i Kosovo. Dobro, i SNS je došao na priču. A SNS je došao na priču krađa glasa. Pokradeni smo na izbori u prvom krugu i poništit ćemo sve Borkove sporazume. Sam Aleksandar Vučić je pričao u gostovanjima, u emisijama u oči izbora da ne sme nikako da sud pređe u
šiptarske ruke, jer je ta dobro znao kakve su se borbe vodile za sud u Kosovskoj Mitrovici 2008. godine, kada su šiptari proglasili svoju jednostranu nezavisnost, navodno nakarodnu, tada su se vodile borbe. Tada je KFOR probao da zauzme zgradu suda u Severnoj Mitrovici i nije uspeo. Narod tada je odbio. Šta je razlika? Zašto je narod tada tamo, koji je mogao da odbije da u borbama uličnim sa KFOR-om, sa naoružanim vojnim jedinicama, ukrajinskim, poljskim i britanskim KFOR-om, i plus je na putu bio američki KFOR, pa su na kraju onda digli ruke. Celodnevne borbe za sud u Mitrovici. Taj narod je uspeo, znači, kako mi to volimo da kažemo, goloruki srpski narod, je u sudaru sa naoružanim vojnim profesionalnim formacijama, odbio jedan Ukrajinac, tada čak i poginuo, a desetine su ih bile ranjene u sve te ove formacije. Najviše Ukrajinaca su oni prvi otišli, ali su se brzo pridružili po Poljaci, posle Britanci, i nisu uspeli da zauzmu. Ostaje sud u srpskim rukama. Kako je taj narod doveden u stanje da danas je nemoćan pred Vučićevom izdajom, veleizdajom, Vučićevom, naprednjačkom, režimskom? Kako? Tako što je tada, 2008. iza sebe imao Beograd koji je bio spreman da ga brani. I taj Beograd nije bio oličen samo u vlasti, koja je tada bila u Koštuničinim rukama, mada mislim da je tada već kad su bile borbe sud već bio raspisao izbore, bio samo taktička vlast, znači. Ali sve jedno, Vojislav Koštunica, svašta možete kažete njemu, svašta, i ljudi često i pričaju, vrlo neumereno čak, naprednjaci i demokrate ne bi smeli a da kažu protiv Koštunice. Običan čovjek, pogotovo ja koji sam glasao x puta za njega, imao bi prava svašta da mu zamerim. Njemu ili DSS-u, tadašnju ili kao. Ali, žuti naprednjaci ne bi smeli jednu reč da kažu. Zašto? On je čovjek koji je upao u američku ambasadu. Može neko da kaže da je to bilo na onom protestu u Beogradu, da je to bilo mimo njega, da on to ni zna, da mu je to namešao, šta god. On se od toga nije postao građivo. On se nije ponašao prema, on nije išao poslije cinkario, a je, znate ko je ušao u ambasadu. Ako mu čak i bilo podmetno do to, on je posle to prihvatio kao svoje. On je pokazao da je spreman da se za Kosovo bori čak i tako. Ako treba, upašću u ambasadu. Napašću u američku teritoriju. Jer su, priznajući Kosovo, napali naš. Nažalost, nije se tako grčevito i žestoko borio kasnije u nekim političkim borbama, pa se na kraju povuko po meni nedovoljno časno, ali dobro. Ali bar je to uradio. Takvu vlast, kad je imala iza sebe, srpska zajednica, kako je nazovu, pogrešno nazivaju, znači Srbi na Kosovo i Metohiji, su znali da odbrane sud. Sada ne mogu ništa jedno. Odnos prema srpskoj listi je takav da su u ovih 7, 8, 9 godina, 10 neka bude, bili u jednakom strahu Srbi tamo. Koliko od šiptara, toliko i od gangstara srpske liste. Oni su se ponašali kao razbojnici ove srpske liste. To su premlaćivanja, pretnje, ucene, pucanja, u koleno, u vazduh pored vas, tako da, zapaljivanje automobila i sl. Sve klasične gangsterske metode. Sve ono što opozicija ovde, verovatno sa jednim jakim utemeljenjem, stavlja na dušu režimu, kad se dešavaju negde lokalni izbori. Pa kaže, pa su tu džipovi, pa su batinaške ekipe, pa ono, pa Veljko Belivuk, sve to je srpski narod na Kosovo i Metohiju iskusio od te iste vlasti, naprednjačke, mnogo pre i u mnogo gorem obliku nego opozicija ovde. Za vreme je teško da shvatim ozbiljno kuknemo opozicije. Jer sama ta opozicija nikada nije digla glas, veći deo njih, nikada nije digla glas u zaštitu ili pomoć ili solidarnost makar sa Srbima na Kosovo i Metohiji, koji su prve i ubedljivo najveće žrtve Vučićevog režima. Svi mi ostali, neko je ostao bez posla, neko je se odrekao posla, neko je ostao bez para, neko je ostao bez stana, neko je ostao bez auta,
mnogo ima žrtava, oštećenih pod Vučićevim režimom, ali je ubedljivo, ubedljivo najveće žrtve i prve, pre svih, su Srbi za Kosovo i Metohiju. Ubedljivo. Ništa od svega toga što je radio, izuzem naravno one mučenike koje, ne znam, Veljko Beljevuk mleo u mašini za mesu. Mislim, ne znam, sad karikiram, nisam ja pratio to pogrobnje, ja znam da je bilo takvih naslova, ako je to tačno, onda naravno, mislim... A samo je on spominjao Vučić, Ćapin, čak nema ni... Ovaj... Znači, izuzem ljudi kao što je Cvijen. Da. Koji su pod vrlo sumnjivim okolnostima, ne samo što je umro ili ubijen ili nestao, ili ubio se pod vrlo sumnjivim okolnostima, nego je njegova smrt godinama kada se zakrataškao. Znači, ne izuzmemo sada takve slučajeve, kao što je Cvijan koji naravno izgubio život, nego ne pričamo o nama ostalim. Ništa od svega toga što je nama uradio režim, ne može se meriti sa tim šta je režim uradio Srbima na Kosovu i Metohiji, najviše na severu. Situacija kada je Vučić dolazi na vlast, situacija kada zapravo sever ponovo, kada je Kosovo ponovo postavljeno. 2008. Kosovo proglašava nezavisnost i to je američka odluka, a upravo da bi kaznili Koštunicu koji je pre toga odbio Ahtisarijev plan. Da stavimo sada, evo, ako dopušta, da stavimo stvari u kutak. Da, da. Či posle bombardovanja, zapadnjaci kakvi su, sve ono što oni pripisuju Rusima i Rusiji, kako precenjuju protivnika, kako su korumpirani, kako su nesposobni, sve su to zapravo zapadnjaci. I oni kad su nas izbombardovali i ušli svojim trupama na teritoriju Kosova i Metohije, kad su okupirali Kosova i Metohiju, pod vrlo slabim plaštom rezolucije Ujedinjenih nacija, znači ona, treba da se pozivamo nju, naravno, ali da se nalažemo, ona na samom terenu ne znači ništa. Prvi su Unmikovci pomagali Šiptarima i ovim NATO, i tako dalje, i tako dalje. Znači, oni su se opijeni tim uspehom, nisu se dalje nije bali, zaborili su na Kosovo nekoliko godina. Setili su se na Kosovo kad je Bušu to zatrebalo, iz nekog razloga, vjerojatno su i tada bili, ne mogu sad da se setim svega, ali vjerojatno su i tada bili to nešto hteli da povežu sa Bliskim istokom. Jer u to doba baš i Hamas otprilike izlazi iz izraelskih ruku. Sad ovo što nam beđu Hamas, da samo to pomenem, jako mi uverljivo zvuči kada danas neko kaže da su Hamas zapravo osnovali izraelske službe. Kad sam gledao još pogotovo neki od osnivača današnji Hamas, kako danas pljuju po Palestincima, kako se bedno dozvoravaju izraelskoj agresiji, jako mi uverljivo. U prilike u to doba, moguće da grešim, se dešavalo nešto i na Bliskom istoku. Mislim da je Hamas baš tih godina izašao iz čeljusti izraelskih službi i počeo da deluje samostalno. Samim tim i protiv Izraela. I moguće da je zato bilo potrebno Bušu, predsedniku tadašnje Amerike, jer oni nas inače smatraju kao Bliski istok, ceo Balkan smatraju delom Bliskog istoka, i kao što je Trump 2020. iskoristio Vučićevu poniznost i sluganstvo, znači da potpiše Vašingtonski sporazum, pa onda on potpisivao sporazum sa između kao Izraela i Palestine, verovatno mi je tada bilo zatrebalo isto da setili su se Kosova i kao ajde da napravimo da Ahtisarija, neki plani su oni dali da će biti Ahtisarija, nego su onda izmislili Ahtisarija, izmislili, setili ga se, postavili ga za specijalnog izaslanika Ujedinjenih nacija, da on to kao reši, onda Ahtisarija donosi svoj plan koji je katastrof, koji niko normalno ne bi prihvatio. Na sreću mi tada imamo normalnu vlast. Vlast koja greši, brlja, pravi ovakve, onake pogrešne poteze, ali ipak nije nenormalna kao vlasti koje će uslediti. I tadašnja vlast, premijer Vojislav Koštunica, odbija Ahtisarijev plan i time navlači na sebe sav gnev američke administracije. To je jasno po depešama Wikileaksa, to je jasno u osnovu i po potezima. Odmah posle toga Amerikanci aktiviraju spavače, ili kako da ih nazove, znači svoje agente, svoje poslušnike, koji su čak bili u vladi, na primjer, Koštuničnih, najozbiljnijih propusta da je znao ko su ti ljudi i pek ih je pustio u vladu, pravio trule kompromise sa njima i tako dalje. Ko je najjači bio tih američkih spavača? Ma to, mislim, možemo sad ko je najjači da nagađamo od Parivodića koji je bio u Koštuničnoj stranci koji se hvalio time, pa do Borisa Tadića koji sa mesta predsjednika ruši svaku srpsku platformu tada. Kao predsjednik države. Čak i na tom mitingu
izbjegao da bude nego otišao kao u, da, da, u Bukureš. U Bukureš, da, u Rumuniji. Uglavnom, kada kreće udar na Koštunicu, on moguće i na, na... Ja sad ću da podsjetim još jednu stvar. Pošto mnogo ljudi je zaboravilo, znači, evo, i tebe da postoji, pošto kažeš da bi Italić bio bolji. A, ne da bi bio bolje, nego da je bio bolje. Ne da bi bio bolje. Evo, sad, ćemo, sad ću ti kažem koliko je bio bolje. U smislu nije uradio. Evo, sad ću ti postoji koliko je bio bolje. Bilo je procenjeno da... Znači, ovo sve što ste pričam, naravno, bit će oni koji će to izokrenu kao da ja nešto pravdam Vučića. Sada ne, mislim, takvi ljudi izokrenu, takvi su kakvi su, takvi koji to izokreću. A ne pravdam, Vučić sprovodi tu istu politiku. I to treba objasniti njegovim biračima. I tek to je, čini mi se, put ka ozdravljenju Srbije. Jer kogod da je običan narod, takođe ima svoju odgovornost, mora ne snosi, o to je ipak najmanje oštećen deo Srbije. Stranke, intelektualci, umetnici, novinari, su drastično oštećeni nego običan. To vidi svako, svako može da uporedi, sve što ja pričam može da proveri tako što uporedi svoje iskustva iz pozorišta ili sa stranačkih konferencija štampu i svoje iskustva sa pijace. Svako može da uporedi. Dakle, da se vratim sad na ovo. Da bi kazali Koštunicu, Amerikanci, kad je odbio Tisarijev plan, ne samo što je odbio Tisarijev plan, nego Koštunica vratio u kosovsku priču Rusiju. Koja se puklava i to sad da demistifikujem jednu često antirusku primedbu. Kaže, Rusi su napustili Kosovo 2003. Jesu. E sad ćemo mi šta je bilo 2003. Bila je diktatura vlasti ubedljivo najameričke do tada, a pritom za koju niko nije glasao. Vlada Živković Jovanović. Zoran Živković, Čeda Jovanović. Hapsi po Srbiji koga stigne. I koga treba i koga ne treba. Uglavnom koga ne treba. Koliko beše? 10.000 ljudi nešto bilo uplašeno. Da, bilo strašno, da, veliki problem. Pritom krije u istinu o ubistvu Zorana Đinića. Ja više mogu da ispričam o ubistvu Zorana Đinića, koji Đinića nisam cenio volao, nego mislim da on bio začetnik zabijanja noža u leđi kosovskim Srbima. Zoran Đinđić je prvi ukinuo. Evo sad reci mi samo ovo, šta bi ti rekao potezu tom Zoran Đinđić, samo on ukida izvršno veće Kosova i Metohije. Da li se sećaš da smo mi i po kumanovskom sporazumu imamo izvršno veće Kosova i Metohije kojim predsedava Zoran Bakir Anđelković. Složit ćemo se i ti i ja da je Zoran Bakir Anđelković osoba nedostojna da vodi izvršno veće bilo kog dijela Srbije. To je vlade za ljude, što mnogi ne se i zaboravaju. Ali sve jedno. Ali vlada Kosova. Ali Zoran Anđelković možda skloniš. Tebi ostaje izvršno veće, to je vlada Kosova i Metohije, kao pokrajinska vlada. Znači, po kumanovskom sporazumu jeste se povukla naša vojska policija, ali nije naša administracija. Dobro, Darkoviću, mi svi znamo ko je bio Đinjić. Ne znam. A bio je drugi sreo. A mnogi ne znaju. Ali šta njega to? To je onaj posljednji intervju. Samo malo, ne, čekaj. Mnogi zato i sumljaju da je ubijen zbog tog posljednjeg intervju. Ne, čemu intervju? Polako, nije samo intervju. Čemu je toga? Ako smo već krenuli da pričamo s fanima, ajde stavimo s tvoje perspektive. Ajde, ne. Ovo ću sve zaboravili. I da će najviše da gunđaju, isti ja ti garantujem ispod ovog videa, na ovu retrospektivu će najviše da gunđaju oni koji inače kažu Srbi ne pamte ništa. I tačno Srbi ne pamte ništa. Ima Srba koji pamte. Zato i želim da čujem. I ja i kažem, ja zato nisam volio. Posle bombardovanja. Nismo mi kapitulirali. Nije kapitulacija. To je poraz. Kad ti moraš da povuče svoju vojsku i policiju sa svoje teritorije, to je poraz. Mi nismo ni mogli da izbjegnemo poraz kada zbombarduje NATO sila. Ono neka sila. Najveća u istoriji. Ne možemo da izbjegnemo poraz. Ali smo se za preko 3 meseca bombardovanja izborili, verovatno, na kraju bi nas ako treba stranili sada. Pogledaj šta radi Ukrajina. Pogledaj šta radi Rusiji koja je onoliko jača. Mislim da su bi oni... Koja im je parnjak u svemu. Nemaju milosti, ni malo. Gde god mogu da pokažu svoju nemilost, pokažu. Ali evo da budu. Ajde, da ne otvaramo veliku temu. Možemo o tome terminiti. Da, i nećemo nikad ni znati, jer se nije dogodilo. Dogodilo se ovo što se dogodilo, znači da je Milošević popustio na kraju. Ali makar je, naša te 3 meseca su rezultirala i pa kudi kamo povoljnijim uslovima što su bili vođeni u Rambojama.
Dobro, to jeste. Između ostalog, jedan od tih problema, što imamo svoje izvršno veće. Kao što imamo izvršno veće Vojvodine, tako imamo izvršno veće i Kosova i Metohije. Tim izvršnim većem predsedava Milošević od vlast odredila, Sarana Anđelkovića. Dolazi 5. oktobar, 5. oktobar smenjuje se Milošević, a ostaje Zoran Anđelković. Ostaje izvršno veće Kosova i Metohije. Ne diraj ga. Nikome ne bi ne pao da ga dira, osim Zoran Anđelkovića koji ga samovoljno ukida. Pa ja mislim da mu je narađen i on prestao. Moguće, ali toga ne pravda. Ne pravda, nego ja kažem. Nemova je dužnost baš kao premijera da takva naređenja odbija. Naređenja, problem koji će ti naredi. Međutim, takav Zoran Đinđić pravi zaokret. Uoči, kad je shvatio da ti svojim ustupcima, veleizdajničkim, ništa nije dobio, ni za sebe, ni za Srbiju, naprotiv, samo još veću sebi bedu navuku na vrat, Zoran Đinđić počinje da pokazuje izvesan otpor prema zapadnom nasilništvu, zapadnom osioništvu. Krize, jaz između njega i zapada se sve više produbljuje i on radi nešto što, on je, ono što, jedino što mislim mogu da mu prizna kao je, to on je bio spreman na potpuno neočekivane poteze. U tom trenutku niko ne bi očekivao da će onda pruži sve kao Koštunici, a on se pruži kao Koštunici. Koji tada već gubi vlast, ostaje mu popularnost, ali gubi vlast, jer nestaje Jugoslavija zbog onoga Bože Solane i njegovog sporazuma Federacija Srbije, zajednica Srbije, kako se Bože zvala? Zajednica Srbije Crne Gore, tako? Kako se zvala Bože? Jeste, zajednica Srbije i Crne Gore. Savjet Srbije i Crne Gore, tako nešto. Nije zajednica, savez. Tako, nešto imalo, ne mogu se to da sjetiti. Savezna Republike Srbije i Crne Gore. Bila je povelja, tako kao, ne, bila je, bio je, kako se već zvala, pa jeste, ustavna povelja se zvala. Tako, nešto. Jeste, ustavna povelja se zvala, uglavnom. Dve nezavisne, tako reći. Ono, nema predsednika. Ne. Prosto ne, ima, Sveta Marović postaje predsednik, ali nije više Koštunica. Dobro, znači Koštunica koji ostaje bez svoje političke moći, ali ostaje mu popularnost. I Đinđić pokušao da napravi dogovor sa njim. Koštunica je tada već ocenjen kao antizapadni činilac, zapad ga više ne računa na njega i Đinđić je spremni da puste niz vodu, međutim on pravi dogovor sa Koštunicom. U tom trenutku bi dogovor Koštunice i Đinđića bio opasan, opasna prepreka, velika prepreka za zapadne planove. Izvini, mogu samo da ti se ubacim. Ja sam imao gosta jednog ovde privrednika, Vojna, zaboravio sam prezime, on je tvrdio da je 2002. godine dobio iz vlade Srbije u jesen poziv da naprave priču oko saradnje sa Rusijom, oko izvoza u Rusiji i oko hladnjače da se prave neke. Do tada. To je, kaže, bilo iznenađenje njih iz vlade Srbije. Nije razgovarao sa Đinđićem. Naravno, kad je poginuo 2003. to je bilo obustavljeno. Ali u sklopu moguće, znam da sam ja bio iznenađen. Moguće da je to baš to rešavalo, mada je činjenica, doći od sada da to zapamti to, znači, vraćam se na ovo što sam rekao, kad su Rusi napustili Kosovo, ruski odred, one... Dobro, čisto te govorim. Ja ću da posjetim i tebe i javnost, da u to doba, upravo tada, znači krajem 2002. već počinje i početkom 2003. se nastavlja, neprestano stižu ruski pozivi da Rusija sa Srbijom napravi dogovor o tome da njen kontingent ostane na Slatini. Znači, Rusija traži dogovor sa Srbijom i Srbija se pravi gluva. Srbija se pravi kada to nije ni primila. Ko je tu sad odgovoran? Da li savezna vlast koju krajem 2002. još uvek drži Koštunica, ili pak republička vlast koju drži Đinđić, ne znam. Dobro, možda je Marović bio već sredstveno... Ne vrem da su Rusi baš toliko ludi da Marović nešto tako. Nije, nego da su oni stopirali moguće. Ja kako se sećam, ne znam li je bilo ministarstvo odbrane, mislim da nije bilo zajedničko. Ne mogu ni ja. Odak počujem. Znači, mislim da kače jedan i drugi period ti ruski pozivi, jer su Rusi shvatili, aha, nešto se promenilo. Znači, do juče je bila nekakva Jugoslavija, sad više ne postoji, nego je to zajednica Srbije i Crne Gore. Pa su nastavljali sa pozivima, računali su prilike dobro sad u tom nekom premeštanju, znači možda Srbima treba malo duže da govore i uporno nije stizao odgovor. I na kraju onda ruska vlast preseče i kaže, šta, da naši vojnici stoje dole kao guljeni golubovi, a vaša vlast, pritom izrazito proamerička, to je antiruska, pravi još zavela diktaturu i hapsi vaše državljane, ne pada nam na pamet. U takvom ludilu odlučujemo, nećemo. Što je razumljivo, da budem iskren. Ta vlast, Živković Jovanović, jesu li krije istinu o Đinđićevom ubistvu?
Yes. A naravno da mi je izuzetno, izrazito neuverljivo da su Đinđi Jubilari Legija, Šiptar kum i da je Oroz povukao Zvezdan Jovanović. I ostalo zbog svega onoga što je ispilo u međuvremenu, najviše zahvaljujući svedočenjima svih ljudi koji su se u trenutku ubistva Đinđića nalazili. Njih devet se nalazilo, uključujući u to i vozača Gaša Kneževića koji ima slušalice na ušima, pa on je samo gledao, nije ništa čuo, a ovih ostalih osam je i čuo. Znači, devet ljudi se nalazi oko Zorana Đinđića u trenutku ubistva. Među njima je i njegov glavni telohranitelj, čovjek koji je primio metak za njega, Bože, posljednje ko se zove... Bio mi to neka potreba. Stao mi mozak, znači, sad će bio ovako, sete ga, nekoga se još i seti ovaj, na godišnjicu. A bio mi toliko puta gost. Sad si i meni, znači... Milan Verulović. Milan Verulović, da. Je, izvini Milane, da, stare, da. Stare smo već, stade mi mozak, svano, izvini. A, znači, Milan Verulović koji je dobio metak. Da, da. Tada, evo sad ću da moguće da će Verović da prepozna, ja nikad inače Verovića nisam upoznao, nikad bio s njim u istoj prostoriji, čini mi se. Ali, mislim da smo povezani negdje na Facebooku ili tako nešto nebitno, ali zaista nisam čovjeka nikada, niti sam ovo ikad njemu rekao, znači, ni posredno, ni neposredno. Ali sam ja svojevremeno, kasnije, godinama kasnije, u jednoj trećani upoznao čovjeka koji je bio takođe u Đinđićevom obezbeđenju. Mm-hmm. Tog dana igrom slučaja nije bio na radnom, bio slobodan dan. I naravno kad su čuli šta se dogodilo, oni su se svi sjurili i ovi koji nisu imali, koji nisu bili na poslu, koji su imali slobodan dan, su se sjurili najprije u vladu, a onda u urgentni centar. On je bio u sobi kada se Verović budi. Iz kome? On je ranjen čovjek i u komi. Da, da. I kaže, otkad je otvorio oči, od kad se probudio, on priča jedno to isto. Isto ovo što priči danas. Znači, nije lago. Znači, to sasvim slučajno znam, taj čovjek koji to meni izgovara i ne zna da sam ja novinar. Nema potrebe da me laže. Znači, ide u tu teretanu duže nego ja. Znači, ne postoji mogućnost da ga je neko podmetnuo meni pa da ja sad ovo pričam. Znači, imam svedočenje neposredno da je Milan Verović ono što je pričao odmah posle događaja. Znači, za Milana Verovića on pada u nesvest i kad se budi iz koma ili nesvesti, slagat ću te, znači da ne bude baš da je koma, možda nije bio u komi, možda bio samo u nesvesti, ali on bukvalno odmah pošto je došao svesti posle atentata, da. On priča ovo što priči danas. Živković, Jovanović, vlada, to kri. Hapsi Zvezdana Jovanovića, pišu potarnicu zlagim, ubijaju Šipterikoma, ruše Šilaru. Novinari njihovi poslušni, naravno, kao što je Milan Vasić, to pravdaju. Navodni veliki borci za demokratiju i tako dalje. Da, sećam se to. Kaže, eto, nekom je... Oni, kad su prikazana tela Šiptara i kuma, unakažen. Da li su oni zaslužili da ih neko žali ili ne? Da. Ušte ne ulazim. Ali je činjenica da su oni unakaženi. Kao danas se sećam kad su bilo to na televiziji. I kaže Milan Vasić, kaže, šta je problem? Kaže, neko je samo, kaže, od tih ljudi koji su ih ubili, onako, kaže, kad ih je video, prilike popustilo moje, pa je opalio jedan rafal po njima. Čovječe, ne može jedan rafal onako da mu nakazi. Su tučeni, mučeni, sečeni, šta sve ne. Modrice po njima, podlivi. Niko ništa. Milan Vasić, pokojni mi se tako, umro među vremenom, umro kao ugledan novinar. Borac za demokratiju i šta sve ne. Rugao se on, ko što reče na vlasti, šta je. On koji je takvu glupost odvalio, niko ništa ne pospito kako. Čak ako možda izgovoriš tako nešto. Ele, u takvim okolnostima Rusi povlače vojsku. I koji ih vraćaju, znači dižu ruke od Kosova kao takvog, pritom da se nalažu u tom trenutku, ruska vlast, Putinova vlast je još uvek slaba. Tek je praktično došao na vlast. Jer on dan danas se bori sa ubačenim elementima, kao oni 2003. To ne znači da treba aminovati sve što je Putin uradio. Mislim da je pogrešio debelo kad je odlikovao Stipu Mesića. To nije Stipe Mesić nužno da nosi beleg ili da nosi teret ili krivicu svojih predaka. Nije on možda kriv za sve što je radio njegov stric Ljuje Kobež,
Marko Mesić, stric. Ali može mu biti stric samo zbog prezimena. Ali ne sjećam se da se nekad to ogradio od njega. Pa i razbio Jugoslaviju. Ali sam Stipe Mesić, dovoljno na duši svoje, da ga ne odlikuješ, dok ga ubiješ na licu mesta. Dok ga uhapsiš ili ubiješ na licu mesta. Jer on najveći krvoloka na našim prostorima. Sa hrvatske strane, svako jedan od najveće. Svako jedan od najzaslužnijih za pokolj, to je i ko se nije od tog hrvatskog rukovodstva kasnije priznavao, naravno to naši kroatofili ne vide. Da je hrvatsko tadašnje rukovodstvo, mislim, Boljkovac da je u memoarima ili tako neko da je otvoren priznao, kaže, ljudi, mi smo hteli rat. Mogli smo se odvedemo bez rata, nismo hteli. Hteli smo rat. Isto kao Ukrajina danas. E, trebala je mržnja. Treba! I tako da ljudi, e, mislim, nisu skoro zapoređeni Ukrajina i Hrvatska, se ne lažemo. Ukrajinci ipak nisu probali genocid. Neki u Ukrajini su probali, pa su sprečeni. Ovi su sprovali više puta u 20. veku. Genocid na Srbiju. Da. Tu se slažem. Inače je Goran Bogdanović, onaj poslanik DS. Bravo, na njega sam mislio. Našao sam a tri poslanika DS-a, da budemo čovjek, ali se ne govori ko je moguće da bi među njima Srđan, odbilo je da glasa. Za Gorana sam siguran, još jedan poslanik je bio isto sa Kosova i Metohije. Dobro, ovi kažu da iz DS-a jedan samo je glasao protiv, a tri nisu ni glasali. Nisu htjeli da uđu da glasaju. Nisu, znači nisu prisustvovali. Ne mogu sjećati. Još jedan je bio Dragiša, Bože. A, ne pio, evo sad sam našao više izvora, ajde. Da mogu, da ne lopamo sad po imenima. Ide emisija uživo, piše da je jedan i Šutanovac, čak i to isto kao ministar naveo, radi istine, kaže, jedan je glasao, tri nisu htjeli da glasaju, opet izašli su iz sale, moguće da je među njima bio Srđan, jer neki razgovor, ne kaže, može i nije bio, ali neki razgovor teo da kaže da nije učestvo u tome. Srđana Milivojevića, isto kao Vladimira Đukanovića, cenit ću tek kada bude zaista pokazao suštinsku neposlušnost prema najpogubnijim potezima, najantidržavnijim potezima stranke koje pripada. Dobro. Do tada je sve ovo ostalo čista kozmetika. Da li to radi svesno ili ne, mislim da je Đukanović svesniji te svoje mračne uloge nego Milivojević, ali mislim da ni Milivojević nije sasvim nesvestan. Mene, sad kad si kod Ordinje, kad si već pomenuo Stipe Mesića... Kao što je greška bila, kao što je greška bila, što je, na primjer, odlikovao Vučića. E, to me zanima. To je... Ili imaš ideju zašto je odlikovao? Ne, pa naravno da imam. Rusi, kao što je i Mesić odlikovao zbog tog ruskog... Rusi imaju dve boljke. Pitam ti, da li je to sovjetska priča kod njih? Ma ne, kakva sovjetska priča, znači kakve su veze imali Hrvatska ili Srbija sa sovjetskom pričom. Oni imaju razloga debeli gde na sovjetsko naslađe gledaju mnogo blagonaklanije nego što im se... Pa dobro, njima je drugi svjetski rat kao... Nego što im se nameće sa zapada ili što im navodni... To je samo... Znači, jedna od najštetnijih priča ovde je taj navodni sad antikomunizam. Da. To je, ja sam ubeđen da se ti ljudi u Brozovo doba da su se krvnički borili protiv feudalizma. Danas se bore protiv komunizma, kad ovde komunizma više ne. A tada, ne znam šta su tada radili kad je neko su tudi dobro, ali 100% su bili krvavi borci protiv feudalizma. A oni nisu tada borili protiv Broza. I ko se tada borio protiv Broza, završavamo u zatvoru ili pak bio ubijen. Kapitalizma, misliš? Pritom, ne, baš kažem feudalizma. Objasnio. U smislu da se bore protiv nečega što više ne treba se boriti, što je pokojno, što je bivše. A to? Anahroni su. U neskladu su sa vremenom. U suštini je to ponovo jedna zapadna i antiruska priča. Brozovo nasljeđe je jezik. I mi Brozovog nasljeđa moramo da se što pre ne oslobodimo, nego moramo da ga zasluženo i opravdano prepoznamo kao jedan od najmračnijih trenutaka naše sveukupne istorije, pogotovo 20. veka. Ali treba da znamo da su Broza na vlast doveli i održavali zapadnjaci. Mislim da ljudi ovde treba, evo sad kad pričamo recimo o opsenama, o iluzijama, o propagandi, o prevarama, da shvatimo čega smo bili centar nekoliko decenija.
A pošto je, kada je Stalin napravio od Sovjetskog saveza svetsku silu, Stalinova vlast, ne samo Stalin, Stalinova vlast, Stalinova uprava, koja je u mnogo čemu bila diskontinuitet sa Trockim i Lenjem. U kraju slučaju zato je i ubio Trockog. Bo što znaš, ti veći, ti veliki navodno antikomunisti nemaju pojma u stvari šta je razlika između Trockog i Stalina. A tu se slažem da je... Onda kad uzmem da lupetaju, kažem da je Stalin bio u jednom delu jevrejske zemlje. Znači, lupetaju ili lupetaju? Dobro. Da ne ulazimo, možemo da ulazimo i u to, znači, ali predugo. Nego u jednom delu jeste. To su upravo, a to, Stalin nije hteo svetsku revoluciju i tu je zato... To je suštinski suprotno. A to, ali... Znači, Trotski hoće revoluciju i ima pripremljen već teren za revoluciju u Americi. I Stalin je to sprečio. Da je se plan Trotskog odigrao, da je uspeo, da je bolševička revolucija zahvatila i Ameriku kao što je mnogo što što bilo spremno tamo. Bogom bi nam bio na pomoć. Verovatno bi zavadao cijelom planetu. I to onda je zivo. To je sprečio Stalin. Da se sad manemo od njihovih razlika, u svakom slučaju Stalinova vlast za vreme Stalina, Sovjetski savez postaje svetska sila, super sila. I naravno mnoge države i narodi sveta, koji su do tada vekovima pustošani od zapada, po Južnoj Americi, gde su organizovali krvoproliće do krvoproliće revolucije, prevrate i slično, od makroupravljanja do mikroupravljanja Južnom Amerikom, da ne pričamo o Africi, da ne pričamo o Aziji, svuda ne su zašli, ostavljali su se milione mrtvih, opustošene, opljačkane, razorene zemlje, predele i sve, šta sve ne. I naravno, računali su, pretpostavljali su, sasvim opravljeno, da će svi ti narodi i sve te države da pohrale u zagradi Sovjetskog saveza. Možda bi te zagradio bio poguban za te države, a možda i ne bi, ali je to svakako za Zapad predstavljalo opasnost. Pošto ne mogu da ih privole nikako, oni sami, neće te zemlje da uđu u NATO, neće Egipat da uđu u NATO, jer se grozi Zapad, neće Afrika ili Južna Amerika da ulazi u NATO, ili Kina ili Kovet, neće da ulazi u NATO, kakav NATO crni. NATO je bio za Evropu. Ali za ostatak sveta su mislili pokret nesvrstani. Da. Koji je služio isključivo i jedino. Da bi zemlje i narode koji bi inače orbitirali ka Sovjetskom savezu, odvrćao Sovjetskom savezu. Ja. Podjednak udaljeni od jednih i drugih. Centar toga je bio Beograd. Vođa toga je bio Broz. Pitajte, ako ne verujete, pošto gledajte, ako ne verujete nama, pitajte svoje roditelje ili svoje babe i dede, koje pamte, koliko je sve hollywoodskih zvezda dolazilo u Beograd na fest? Koliko je ovde... A na Brionima su letali. Da, snimali filmove. Koliko je ovde rock koncerata održano? I samo se zapitajte, šta bi se danas bilo kome hollywoodskom glumcu ili rock zvezdi dogodilo kada bi nastupao u Rusiji? Ili u Belorusiji. Pojao bi ga mrak. Ne bi ga bilo. Znači, Jugoslavija je bila preplavljena zapadnim agentima, zapadnim parama, zapadnim uticajem. I to je trajalo decenije. I čim se raspao Sovjetski savez, odnosno ceo Sovjetski blok, nestradoše i nestrastane. Nisu više bili potrebni. Nije više bilo par. Sava centar je inače tako izgrađen za kongres nesvrstanih. Što liko je para bilo? Lepo se živelo tada. To ću da vam pričaju o zlatnom Brozovom dobu. Razlika naravno između Broza i Pajaca koji su došli posle njega. To što je Broz znao bolje se proda. Na sami tim je njegova šteta dugotrajnije, ali on znao bolje se proda. Vučić nije Broz. Vučić se prodaje jadnije još od Broza. A Vučić neće dobiti Sava centar. Vučić ništa ne dobija. Samo priliku da ostane vlasti. Postoji tu dve velike razlike. Ma koliko se ostalo, on je ipak ranjen u ratu Tito ili Broz u ratu boreći se protiv Nemaca. To mu je imao i s druge strane ipak je postojena neka socijalna država sa tim nekim ekonomskim patriotizmom. Je bilo
fabrike ipak u svakom mestu i sve, dok ovaj to ne radi. To su dve velike Pod razlike. jedan, zar mu nije, kaže Popović, čak je šamarilo po ono, u Drvaru, htio da se preda. Ne, ne, baš... jeste, dobro, ja kažem, dobro, ali... Nije bio neki rating, ja ti kažem... Dobro, nije, ali je bio u šumi. Nije mi teško da zamislim, recimo, i da se sad desi neki rat, da Vučić je neki metak. Ne, ne bi Vučić otiš u šumu, o tome ti govorim. Pa ne bi otiš u šumu, zakačio bi ga, sad više niko ne bi išao u šumu. A dobro, ne bi... Šuma više nije nikad... pojam. Znam, ali ne bi ali tako... Ali nemoj, nije mi to nikakva, pa, nikak dokaz, neče čak ni hrabrosti. Jeste, bilo drugi nisko. Josip Broz nije bio hrabar čovjek. Josip Broz je bio ovako podlac, ili je bio hrabar u onom smislu što je rekao Bože Dučić, za, kaže, Hrvati su najhrabriji narod na svetu, nešto se ničega ne plaša, nego što se ničega ne stidi. U tom smislu je Josip Broz bio hrabar, zaista ničega nije stidao, pa ni da uzme ženu 32 godine mlađu od sebe i tako dalje. Dobro. Što se tiče pak socijalne pravde, prvo moramo da imamo na umu da je to kulturološki ili drugačije vreme. Dobro, opet sad vraćam na... Ja ne mogu Brozu priznat zaista ništa u zaslugi, evo sad ću ti kažem i zašto. Drugačije vreme je to bilo, Slacanoviću. Ti ja ćemo sjeti opet, možda mi nemamo prava ni da gunđamo što je to vreme prošlo, ali mi kad smo bili mali, Bora Čorba je, evo, ja ratujem sam. A danas šta slušaju djeca? Čke je beogradski. Mnogo drugačije vreme. I čak i Bora Čorba sam izdao ono što. On pozivao podigni mač svoje anđele. To je svakako najveličanstvenija rock pesma napravljena na ovim prostorima. Johnny Stulić je najveći rocker. Ubedljivo kad se gleda ceo opus, ali ni Johnny Stulić čak u opusu nema ništa što može se meri sa Pogledaj dom svoje anđele. Pogledaj dom svoje anđele da prevedeš na bilo koji jezik na svetu, svuda će da je razumije. To je snaga tih stihova. Bora Čorba je tad dizao mač s anđelom, posle se prodao, sad peva na priljacima, na mitinzima. Sam on je zgazio na ono što je zagovarao pre 40 godina. A drugačije vreme bilo. Ne bi se tada tolerisalo mnogo toga, čini mi se, što se danas pušta i toleriš. Možda i obrnuto. Možda smo mi tada trpili nešto, ovi današnji mladi ljudi ne bi. Ali je u ovaj, ali je Broz tim socijalni mir. To je možda bio čak eksperiment, možda mu je neko to i rekao. Ja ne mogu to da znam, on je mnogo bio pod uticajem. On je potpuno zavisio od stranaca. Nije bio pretjerano ni bistar čovjek, on je izgleda bio lukav. Ono, lukavstvo je, kaže, pamet lupih ljudi, odnosno bitangi kao što je bio on. On ni po čemu nije bio dorastao u toj ulozi. Ali jedino što je zaista bio sposoban da se proda, ili da proda Jugoslaviju više i skuplje, nego što je prodao ovaj posle njega. Meni nije žao ovi koji su se ocijepljivali od Jugoslavije na srpskoj krvi. Pa sad su napravili države u kojima opet nisu vlasnici ničega. Naprimjer, Slovenci, Hrvati... Pa im beži narod. Pa sad kukaju, sami ste dobili ste sve što ste tražali. Nikad ih manje. Sve što ste tražali ste dobili. Vidite nama da kukate. Nažalost, oni nam uporno kukaju i uporno ovdje nalaze na spremne uši. Ali mislim, ja ne moram da mrzim nikoga, ali ne mogu da zaboravim kakvim su zločinima to, te naravno, države nastajale. Tu se slažem da neko ne pomisli da sam Jugoslovena. I apsolutno sam protiv bilo kakvog udruživanja, kao što me... Naravno, kao što smo sad dobili, nažalost, još gore Jugoslavije. Samo se ne zove Jugoslavija, nego se zove Otvoreni Balkan. To je katastrofa. I nemamo više Mošu Pirade, nego imamo Marka Čadeža, koji proglašava slavodobitno da od 1. marta, od juče, radnici iz Albanije i Severne Makedonije mogu da žive i rade na teritoriji Srbije kao i obrnuto. A i do Severnu Makedoniju. Makedoniju, valjda. Kako Severnu Makedoniju? Pa mislim, oni su Makedonci kako su Severno Makedonci. Realno, Makedonci su drevni grčki narod. Znači, a nisu grčki, to je stari. Pa mislim, spadaju u helenarsku civilizaciju, mi su se nudili Grcima, htjeli da budu Grci. Dobro. Aleksandar se smatrao grčki kralj. Znači, helenarski kralj. Izvini se, kad piše i sami grčki istoričari, kažu da nisu oni, koji su ratovali sa... Grci su ih odbacivali, a dobro, pripadali su, evo. Helenskoj civilizaciji si dobro rekao. Da, to ja ne mogu jesu. Da.
jesu i želeli su deo da budu i da mislim, vladaju ja kao. Ali ajde da ne otvorimo velike. Nego sam teo... Moguće da su tu pravo sve poente da današnji Makedonci na zaista nemaju nikakvo pravo na nasljeđe Aleksandra Makedonskog. E sad, da što je onda, mislim, to opet Broz svojim inženjeringom napravio da, da, da dao toj, taj naziv, toj pokrajini, no, ono što republici u... Ušte što je dao republiku. To se zvalo predvodstvo vrata Stara Srbija. E, to sam teo od Stara Srbija. Sad, to opet ne znači ako postoji, jer ja, zaista niko ne bi htjerao da bude Srbin. Ne, inače, strahovito da živice je da naš običaj da mi sve proglašavamo Srbima, pa i naše neprijatelje. Ja ne bih volao da su, da su Ustaše Srbi. Da, mnogi od njih su bivši Srbi. Bivši. Ili su mogli, ili su i možda precimili Srbi. Ali oni nisu. Nemojmo samo današnje Montenegrine, neki od tih Montenegrina su ogrezli u srbomržnji. Nemojte samo njih da ubeđamo da, smo, da su Srbi. Nisu. Hvala im što nisu. Što dalje od nas i od Srba? I, kad, i ostala Srpska, ostala Crna Gora NATO država ili se vratila naravno neko okrilje Srpstva nezavisno od toga? Samo što dalje od Srba? Što dalje od mog naroda? Oni koji su ogrezli u srbomržnji. A mnogo ih, ima ih među Montenegrinima, nimalo beznačajan broj. Da, oni su veći Kroati nego sami Hrvati. I njihove službe, pogotovo rovare ili rovare ovde. Da ne otvaramo sada tu temu, evo samo počeli smo sa Dejanom Berićem, valjalo bi neko da preispita njegove veze sa crnogorskom službom. Pa mislim da bi tu svašta moglo da se nađe. Jer je onako u retrospektivi, kad gledam, on je uvek imao izrazitu senzibilnost za potrebe crnogorske službe. Pa kad treba nešto protiv Vučića, onda se galami protiv Vučića, a Boga mi kad treba, ti si bio u zatvoru pa i ne znaš, ali Dejan Berić je tada dok si ti bio u zatvoru posle tih protesta ubeđivao Srbi odavde. Ja sam čekao da ga vidim da mu kažem da ne lupa gluposti. Kad je to rekao. Bili inače i dalje nominalno u dobrim odnosima. Rekao da Rusija neće priznati nijednu vlast koja se koja dođe s ulice. To je na tom trenutku on brani Vučićevu vlast. Ne samo što brani Vučićevu vlast, nego što, to što je Dejan Berić tada izgovorio se svega nekom mjeseci kasnije pokazalo netačnim u Nigeru. U Nigeru je prošla vlast koja nije na izborima, ali proruska, naravno da je Rusija prihvatila. Da neki čudom, mi nažalost nismo imali snage prošle godine, mi rusofili, mi koji smo bili na tom protestu, posle kako ste upaznali, uhapšeni ti dami, kako da nazoveš nas, nažalost nismo imali snage da rusimo, ali evo da smo nekim čudom imali snage da srušimo Vučića. Sad, misliš da bi Rusija odbila takvu Srbiju? Što bi odbila? Prorusku vlast koja je luda odbije. Zašto bi Rusija bila luda da odbija prorusku vlast koja je došla? Živi na osnovni put. Dejan Berić to izgovara. Nekada Dejan Berić ima jako lepo da brani Aleksandra Vučića i njegovu vlast. Tako je pozivao da se ne glasa na referendumu za Ustav. Za promenu Ustava u januaru 22. To je ubedljivo najzrelija prilika bila. Da se Vučiću nanese razoran glasački poraz. U svoj prilici je takav i doživa. Da, on je proglasio svoje... On je jednostavno izašao i lupio na 60 prema 40. A ja mislim da je u stvari obrnuto bilo, samo je... Najverovatnije. Samo preokrenuo. On se, on nije gledao kao čovjek koji je pobedio. Kad je to izgovarao, gledao kao čovjek koji je pobedio, nijedan zapisnik nije isplivao koji bi opravdao to. Svi zapisnici koji su isplivali do javnosti su ukazivali upravo što ti kažeš na suprotno. Da je 60 prema. On je tada imao problem sa svojim glasačima. E tu se vraća sad na ono što sam pričao i ranije. Jedan deo Vučićevih glasača, veći deo po svojoj prilici, ima nekakav osjećaj, nažalost nekad zaborave, vrlo često zaborave, vrlo često pravdaju, ne može da se smakne sa njih odgovornost za to što glasaju za njega. Ali, izvini, šta im se nudi kao alternativa? To sam teo za kraj, ajde, je li ovo inspirativno? Nisam teo u ovom pravcu intervju, ali mi se sviđao kako je išao, pa sam ga pustio. Ne može dakle, alternativa da bude neko ko priča da je u Srebrenici dogodio genocid i ko bi republika. Ne može da bude alternativa, Zlatanoviću, ti si mnogo sagrešio Republiku Srpsku kad si onda onog čoveka napao. Neki je on Vučićevac. Izveđe ga kao Vučićevac na ulici, ono na autoputu. Nije ceo... Vidi, izveđe ga kao Vučićevca. Zarković, nemojte, teo snimak nije pušten, ja sam se tada... Ja sam gledao tvoj snimak.
Znao, svoj tijelak gledam... pošao ono nekako sati što traje. Ali tada sam se izvinuo, tada sam rekao... I ti si, naravno, izvinio sam. Ja sam bio u trenutku zato što sam čuo šta je uradio taj čovjek, da je bukvalno prešao preko, a nije to bila prva priča. Da je on... Ovako, i onda sam, ne, ali ja sam bio u afektu i priznajem čovjek. I nisam rekao da sam bio u pravosti. Pogrešio, jesam, ali čisto objašnjavam kontekst. Moramo da budemo, kao što sam osjetljiv, ka neko iz Republike Srpske ili još Srbije i Crne Gore, uzme da me ubeđuju da su veći Srbi od nas. E da, to tamo. Moja država se druga Srbije. Ja očekam da oni budu deo srpske države. Dobro, srpsko imamo, zato i cenim. Ja pričam, nisam ja besan njih, ali zamerem mi kad to kažu. Govorim na to. Ali isto tako ne podnosim ni kada se oni odbacuju. Ne, nisam ja hteo tada da... Oni su Srbi. Oni imaju pravo, oni imaju pravo da glasaju ovde, ali ne, na lokalnim izborima. Nisam hteo tada. Hteo sam vezano sa izborima. Ali idemo, ali samo mi dopusti ovo, je jako bitno. Aha, dobro. Jako bitno. Jer se od tada stavlja naglasak na njih koji su glasali, a nisu imali pravo. Bili su manjina. Oni su... Reći i ne bili Srbije u... Neka su svi iz Republike Srpske. Sad, ne. Oni jesu počinili prekršaj. Nažalost, prekršaj koji bi i većina naroda počinila u obrnutom smeru da im neko plati. Nažalost, toliko smo finansijski poniženi, društveno, da smo se sveli na pojedinice, na narod, ne pravdali, nego samo objašnjava. Taj njihov prekršaj mora da snosi određenu odgovornost i krivicu, možda i neoduzimanje državljanstva, to je već ozbiljno političko pitanje, ali na primjer zabranu glasanja, tako nešto. Znači, pa nije nekad se sprovodi zakon stavno. Znači ti ljudi, ali je neuporedivo krivlji od njih. Oni koji ih je organizovao. Nisu oni sami došli iz Banja Luka ili odakle već ili iz Foče, da glasaju ovde. Ne bih je neko organizovao. Kogod ih ima, vjerojatno ih ima mnogo manje nego što ovih galame, ali sigurno pa ima. Dakle, na njega treba usmjeriti bez, jer taj je počinio zapravo izborni zločin. A ne. Gunđa se na glasače za Republike Srpske. Priziva se oduzimanje državljanstva. Akademik Teodorović, ja ne znam kako on čeče ko što je postao akademik. Mislim da ne vlada osnovnim računskom operacijama. Naravno, nije on matematički akademik, ali bar svako intelektualno biće bi trebalo da vlade bar osnovnim računom. Ja znam da li on, zaista neke stvari koje objavljuje su nespojive sa inteligentnim bićem. Nespojive. Šta on sve dopušta, između ostalog da treba oduzimati državljanstvo. Da, to je rasistička izjava. Da, to je ne svaki način. Šta je on izgovor? Šta su sve ljudi dali sebi za pravo da izgovore o Republici Srpske ili o Srbima sa Kosova i Metohije zbog toga? Evo ovako. Čak i da je sve to bila zavera Srba iz Republike Srpske i sa Kosova i Metohije, to je opet manje nego ono što smo mi zabili nožu leđa njima. Usvajanjem rezolucije, deklaracije o Srebrenici, recimo 2011. 10. izvini, podsjeti me, 10. Da vam da tvoja vlast koju ti kažeš da nije... Zamisli sad kad bi Vučić rekao da ja nisam usvajao deklaraciju. Znači, pravda ti žute. U smislu, oni nisu radili što je Vučić. Naravno, i Vučić može to isto i često i koristi tu priču i potpuno je besmisla. I jedni i drugi su naneli maksimalno štete koliko su mogli dok su bili na vlasti. Vučić vlada više od njih, pa je samim tim napravio više štete. Ali i jedni i drugi su, ovi za svoje 4 godine, on za svojih 10 plus godina, već 11 koliko, izvini, skoro 12 čovječ, a koliko on vlada. Znam, ja mislim da je tu velika razlika da bi oni završili na Terazijama, a sa Vučićem ne, zato što te žuti teraju da odlučiš da ili ne, a ovaj te ne pra, a ovaj te kuva žaba, zato je opasno. Ti tu sada zanemaruješ jedan ozbiljan aspekt, to je što je Tadić, za razliku od Vučića, imao ozbiljnu opoziciju. A zato i kažem. I to je jedan, znači, kad bi Vučić imao opoziciju koja može da ga kazni, za njegove veleizdajničke poteze, ne bi ih vukao. Međutim, on nema opoziciju koja ga kažnjava za njegove veleizdajničke poteze. On ima opoziciju koja vrlo često se rađuje s njim, tajno se dogovara, kažnjava ga za nešto. I tamo to za što ga kažnjava, on, ali, a ogromna razlika je što je Tadić, Mirko Cvetković kao premijer ili Tadić kao predsednik, su imali opoziciju upravo u naprednjacima koju su oni napravili. I to treba, znači, otvoreno govoriti o tome, tome sam ja svedok, pozivam Dragana Vučićevića ovom prilikom da me demantuje,
uživo, naspram mene, neka sada neka kaže da nije tačno ovo što će reći, u njegov kabinet, u presu, je bio jedan od kabineta u kojima su se pravili naprednjaci. U kojima su, on je tada bio suvlasnik, ne samo što je bio među urednicima presa, nego je bio i jedan od suvlasnika presa, zajedno sa Draganom Đilasom. Nasrećam se. I u njegovoj kancelariji se pravio i dogovarao udar na radikale, kako da ih razbiju, kako da privole Vučić, ko je sve dole, šta je sve Vučić teo da kupi, evo da postim Dragana i Vučić više na to, šta je sve Vučić teo da kupi od presovih izdanja, dolazio, rodio se, dolazio tamo kao prijatelj, najbolji, šta je znam, iako se to prijateljstvo kasnije iskoristilo da bi se on i Toma Nikolić prevukli iz Srpske radikalne stranke. Samo trenutak, znači Đilas je finansirao da bi se u njegovom... Da li je finansirao, ne znam. Pošto za Đilasa se inače otvoreno sumnjao da nikad dinar nije dao, ali je važio za... Bio je nominalno je. Mišković, Đilas i urednici presa i direktor presa su bili vlasnici toga. U tom trenutku to je jedan od najtiražnijih dnevnih listova u Srbiji. Da se opet odvratim na tu temu. Ne, ja presa. Znači, to je užasno. Znači, u tom trenutku Blic, Novosti i Pres drmaju u srpskom tržištu. Svi čitaju jedno i drugo treće, mnogi čak i obrani mreža. To drma. Tiraži su abnormalni, nesvatljivo iz današnjih uslova. Znači, mislim da ako se dobro sećam, prosečan tiraž je bio oko 140.000 primjeraka dnevno. A mislim da je ukupno sad svih dnevnih. Onda je bilo, znači, nevjerojatno da se ispostavilo, znači, na primjer, da je četvrtkom Pres bio najtiražniji, ne znam, petkom, subotom, na primjer, Blic, ono, ne znam, nedelja je bio, zašto, nedelja, redko koji imao svoje izdanje, nedeljom su bile Novosti, najtiražniji, na primjer, ponedeljkom, a utorak, sredo su bili, menjali se. Ali, na primjer, da je bio, ako se dobro sveća, četvrtkom je redovno Pres bio najtiražniji. Zašto četvrtkom Boga biti? Čak nije bila neka nagrada igra cijelog dana ili neki dodatak, pa da je bio vezan za to. Znači, i oni kao, a pritom zašto je Pres nastao? Pa zašto su bili previše opasni u Kuriru? Da, sećam se Kurira. Bili su tamo nekontrolisani. Znam te. Oni su bili najtiražniji, znači, dok su pravili Kurir je bio ubedljivo najtiražniji dnevno listu. Zato što su sve ucenjivali. Sve, oni su se ponašali, kako su ponašali, su, znači, pravili ubedljivo najtiražniji dnevno listu u Srbiji. I pošto je bilo preopasno, Dinkiću, koji je imao lični sukob sa Rajom Radićem, vlasnikom Kurira i Glasa, šta je sve Kurir i Glas objavljivo, znači u Dinkiću nije čudo, moramo, oni su tamo smetali mnogima. I onda je Đilas bio taj koji ih je prevukao u Pres. Ogromne pare su dobili, da bi prešlo u Pres. A da je Draža prešao u Pres? Ne. Nije, dobro, Draža zato... nikad nije prešao u Pres. A nije, Draža, a ostaje u Kuriru. Ostaje u Kuriru. Znam da je bio, ali ja sam mislio da je prešao u Pres. Ne. Onda ne, ja ti nešto pričao, to je dugo, da ne zamaramo ljude, te... Znači, to je priča kad sam ja pitao... A, zašto ja prema Dragana Ivo Čićević imam i dalje, zašto bih seo naspram njega? Mada bih seo i naspram Draže Petrovića, još sam jednom i seo, pa... Ja sam ga pitao za Dražu Petrovića, baš tada neko ljede da ga... Ja sam pravio neko izdanje, bio sam sad, zato si ti pobrkao. Da, ja sam to pričao. Ne, ja sam... Ja sam ga pitao da povučemo Dražu iz Kurira, on kaže... Ja, on dobro... U šoku, nisam ga te pitao da li je dobro zastavno on, su svi njegovi dobro, jer nije pitanje života i smrti. Ja kažem, nije, onda ne može. Ako je pitanje života i smrti, nekad dođe. Ali ako nije, ne može. Ako što? Kaže, nešto ste taj čovjek objavljivo o meni. U šoku, ja nemam pojma, nisam pratio, stvarno posle pogledam Draža, takve gadosti su objavljivo o njemu. Da meni, o meni neko objavljivo takve gadosti, ja nikad ne bi rekao, nekad dođe. Međutim, on je prvo pitao, znači nešto, da sam ja neko pripadao neko bilo, da mu treba životno, on bi rekao nekad neće. U tom smislu, znači, ne znam, ljudi koji poznaju Vučićevića kažu da je danas ipak drugačije nego tadašnji. Kad je bio, to je, taj razgovor se odigrava 2006. Kraj 2006. početak 2007. Kažu da je danas mnogo vode protekao tada, znači 18 godina, skoro 17 godina. Ljudi se menjaju. Ljudi se menjaju, on delo drugačije, nebitno. Ali evo neka dođe da me demantuje. Ne, može dođe da me demantuje, sam bio sve dokao i mnogi dana, da se u to, ono što je Đilas uradio sa njima, dao im bolje uslove da pređu iz Kurira u Pres i onda ih kontrolisao, to isto su žuti uradili sa Vučićem i Tomom. Dali im bolje uslove, prodali im pare, šta li ono, da napuste radikali, da naprave Srpsku naprednu stranku. To im se onda negdje izjelovilo, ima su opet i ti izgleda veći. Očigledno su Vučiću veći. I onda on nezavisno od njih počeo da pravi dogovore sa zapadnjacima. Komu je tu poslužio kao
mediji kao poslednik ka zapadnjacima, Milo Đukanović. Da, to. U tom trenutku kada, da li je Tadić, ja sad ne znam te detalje, da li je Tadić saznao da mu Milo to radi iz leđa, ili je, pre, ili je njihov sukob stariji, pa je zato Milo uzdom radi iz leđa, to sad ne znam, što je starije, koliko što bi ja. To je Sobotić isto uključio. Ali, Tadić je bio u sukobu sa Đukanovićem. To mlađi Đorđević može da posvedoči najbolje. Da, jer da, on je iz ostalog bio onaj koji izbio, kao što je Milo Đukanović svoje satelite angažovao, pa je tada u Tadićevo doba Muamer Zukorlić pretio vojskom. Da, da. Pravio vojne parade. Znaš, to je ličilo na vojnu paradu u Pazaru. Srećam se dobro. Izjavljivo da Srbi, kad god im je potrebno na pamet, dolazili su po Bošnjaka. Danas tog Zukorlića hvala. Neverovatno. Tako je Tadić na suprotnom smeru poslao mlađu Đorđevića, pa on na kraju mora da beži da ga ne bi hapsili u Crnoj Gori, on tamo sve što nešto povezivao sa srpskim strankama, pravio on haos Milo Đukanović u Crnoj Gori. Mlađi Đorđević to sigurno da li bi pričao, šta bi pričao, ne znam. Uglavnom između Milo Đukanovića i Borisa Tadića i njegove tadašnje vlasti je bukvalno ozbiljan sukob i Vučić i Toma Nikolić u saradnji sa Đukanovićem, dejstuju protiv Tadićevog režima. Tadić znači ima ozbiljnu opoziciju i to je jedina razlika. Kada bi Vučićemo takvu opoziciju, ne bi se ponašao ovako. Zlost nema takvu opoziciju, nego ima poslušnu opoziciju, proevropsku opoziciju. Preoteo im je politiku. Šta će oni sada raditi? Kome su oni sada bili? Da. E, sad, ajde, to je poslednji segment, to me zanima baš. Kad imamo posle svega ovog što se dešavalo, od krađe izbora do ovog što je otišla evropska, proevropska pozicija da se nudi da bude, da prode, nazovimo da povoljnije proda Kosovo od Vučića zapadu, pa je dobila taj odgovor što nije, a s druge strane imamo ovu priču, mi i sve ljudi koji su nastali u aktuelnostima na režimskim medijima i sve. A evo, obični ljudi, zato što me pitaju ljudi, patriotski, naši glasači, kaže, kome sad da dam glas ili uopšte, da li da dam glas nekome koje kao mi nastao na režimskim medijima, jel tako vide, ili nekom kao Nada koji radi saradnju sa ovima zbog kojima sam i protiv sam Vučića zato što sprovodi njihovu politiku i ne vidim sa, kako možemo onda mi saradnju da pravimo i sa njima. Kako? Ili da uopšte ne izađemo na izbore kad treća opcija, bilo koja nezavisna ili neka zdrava opcija u koren se uvek saseče. A nema ni podršku crkve, ni Rusije, niti neke velike organizacije ili ideje, priče da bi mogla biti pogurana kao alternativa. Ja nikad ne bih savjetovao ljudima kako da glasuju, jer dobro, jako cenim, jer ne. Jako cenim, mislim da je to suštinsko što ću reći, okay. Jer jako cenim glas i glasanje kao ovaj postupak. Kao ovaj osnovu demokratskog društva. Ja zaista verujem u demokratsko društvo, ali ne ovo zapadno. Ono što je zapadno ima, to nije demokratija i to se vidi. To je oligarhija najgore. Demokratija je vladavina naroda. Znači da narodna većinska volja mora da se poštuje. Ne mora znači da se slepo sledi. Bilo je primjera i kroz istoriju. Manje više svaki sistem koji postoji dugo preraste u demokratski. Nisu nužno samo stranke. Slažem. Amerika koja je među najvećim prevarama demokratskim. Ni slove za demokratski sistem, a tamo jako malo demokratskog ima. Ali u tom nakaznom dvopartijskom jednoumlju koje su oni postavili, u tom nakaznom dvopartijskom jednoumlju nekako je narodna moda posle toliko decenija izbila kroz Trumpa. To se potrefilo da je on takav postoje, šta ja znam, niti on savršen, niti on daleko od toga, ali on mnogo više izraz narodne volje nego mnogi drugi lideri u zapadnom svetu. Sigurno je više izraz narodne volje nego Macron. Slažem se to. Ili bilo kod Sunak ili kod Scholz. Scholz, izvinja, Scholz. Tako da, narodna volja, ako je dovoljno dugo, u tom smislu i monarhije su bile nekakav izraz narodne.
Znači, mogu, nije ga niko birao, kao u onom čuvenom Monty Python i Sveti Gral, kad kaže ko je tebe izabrao. Znači, kad dođe on kralj, na Artugu, dođe on na prvi, kaže ko te izabrao. Ovaj, kaže, ja nisam glasao za tebe, šta si ti meni otprilike, ja sam ti kralj, što me briga, nisam glasao za tebe. A naravno, nisi glasao za njega, nije niko glasao za Nemanjić. Ali se ipak biralo između Stefana Prvačanog i brata njegovog, tako? Da, Vukana. Pa je nekako izabran, neko je ipak presudio da bude on. Pa je morao da ipak misli o volju onih koji su ga izabrali i postavili. On je mislio o vlastelju, vlastela mislila o svojim poslušnicima i tako da. Znači, nekakav sistem je bio uspostavljen, da na kraju se ipak postoje većinska volja. Ne ideš protiv većine. U tom smislu sam ja za demokratiju. Da li će ona imati oblik partijske države, odnosno stranačkog sistema, da se glasa na zajedno, ili neki drugi. Ja sam siguran da, da je Xi Jinping nekakav izraz ipak narodne volje. U Severnoj Koreji, ne. Ne, Xi Jinping. Da, Xi Jinping, izvinjava neko. Da je nekakav, Xi Jinping zove, tako da. Da je nekakav izraz narodne volje. Da je jednopartijski sistem. Ali kroz tu partiju je sad postignut nekakav konsenzus šta oni hoće od sebe. Od Kine, od društva, od države, od privrede. On je ipak odraz neke te volje. Da. Možda grešim, ali osetio da kažem, znači da se ja sam u to ime zaista prisladica demokratije, odnosno volje. Da li će ta volja da bude izražena ovako ili onako, ali zaista sam za to da se većinska volja poštuje. Ako neko hoće da radi, a došao na vlast, ako hoće da radi protiv narodne volje, može, a mora da ima debel razlog. I može će dakle da biti opravdan. A mora da ima debel razlog. I mora da bude spreman da trpi i udarce, i kritike, i preispitivanja, pre svega preispitivanja. A ne da se ponaša tako što ko Nemci u partijskim pada mrtav čim ga neko nešto pita. Ja bih jako volao sad, evo, sedamo kad smo već kod toga. Pade mrtav koga. A vidi, ovo je strahovito. Dobro, ne, dobra slika. Ne, ovo da ti kažem, ovo ću sada da ovo, evo, sad sam mi podsjetio, znači ovo je idealan primer licemerja na našoj sceni, još jedan, ovaj, mislim, ne napadam ga, ne ismevam ga ja samo zato što je on mene napadao, Dejan Lončić. Zato što je zaista nevjerovatan licemer. On je bio ovdje kod tebe u emisiji i ti si ga pitao za Mitra Kovača. Izvini, ti si probao da ga pitaš za Mitra Kovača. On je skočio kao da si mu gurnuo prst u oko. On je tebe napao što ti uopšte pitaš za išta o Mitru Kovača. Tvoje pitanje o Mitru Kovača bilo sasvim na mjestu. Sasvim opravdan. Taj čovjek je bio deo nečega protiv čega sada jasno istupa. Možda nije lažov. Možda nije lud. Možda ima neko objašnjenje. Lajte da čujemo objašnjenje. Ja sad da pričam, nisi tako to pitao. On je skočio na tvoje pravo da uopšte pitaš. Ko si ti da pitaš? Zašto Srbi stalno pitaju? Pa zašto nam se pita? Bar što nam se pita. Taj isti Mitar Kovač sada je na suprotnoj strani od ove koju Dejan Lučić podržava. On sada će, ja ti garantujem, najoštrije napadati tog Mitra Kovača. On koji je tebi u usta skočio što si se usudio da pitaš o prošlosti, dobro poznatoj prošlosti Mitra Kovača. Bio deo pro-NATO struktura u našoj vojsci. Možda Mitar Kovač ima odgovor, možda nema. Ali nije na Dejanu Lučiću da tebi ili bilo kome brani da postaviš pitanje o Mitru Kovaču. A pogotovo sad, evo, sad je protiv Mitra Kovača. E sad da vidim šta će sada on da priča o Mitru Kovaču, taj licemer. Taj, jedan od naj, on možda ne radi za odbu. Za debe. Dejan Lučić. Ali ako ne radi za debe, onda je najsrećniji čovjek na svijetu, na kugli zemaljskoj, sa najviše sreće, i debe je ubedljivo najsrećniji što on postoji. Možda. Ali on je uvijek radio tačno što debe treba, i on je uvijek imao neku korist od toga što radi. I nikad ga nikom ništa nije smetao. Čovjek koji je veliki rusofil, a dok se nije na krvi nož posvađao sa Darkom Trifunovićem i to što je Darko Trifunović njemu nešto pretio, on je predlagao Darka Trifunovića da vodi našu diplomatiju, čak da bude ambasador u Izraelu. Mislim da znam. Da, otvoreno ga je podržao. U vreme dok Darko Trifunović mene uži, zbog sukoba što su malo nismo potukli u emisiji, pa ja onda Rastenko pokazao da je da lažno da je profesor, jer nije profesor fakulteta bezbednosti, i da je bio hapšen za vreme bombardovanja kao mogući lokator, on mene tuži zbog toga. A upravo u to vreme kada Darko Trifunović mene tuži zbog toga,
Dejan Lučić ga predlaže za ambasadora u Izraelu. I govori da je on biser naše diplomatije. I onda Dejan Lučić dođe i mene sada optužuje da sam se ja prodao i da ja radim protiv Rusa. Bednik, potpuno. Dejan Lučić, ako ne radi za državnu bezbednost i za BIA, onda je BIA najsrećnija služba na kugli zemaljskoj što ima takvog pojedinca i on je najsrećniji čovjek što ima takvu BIA, odnosno DB. On koji je bio u leglu DB-ovskom, to je SPO 90, ranih 90-ih, a leglo DB-ovskom. I tako dalje, i tako dalje. Sad da vidim šta će da priča o Mitru Kovaču. Ja nemam razloga da branim pritom Mitra Kovača koji je mene nešto na društvenim mrežama napadao zbog braneći Dejana Benića. Isto kao i Dejan Lučić. A ovo me napadao na društvenim mrežama, mene direktno. I nije me vređao Mitra Kovača. Dejan Lučić je lagao, klevetao me, lupetao gluposti u svojim emisijama o meni. On meni naziva ruski magi, ruskom mrcem. Ja sam se navodno prodao ovome, Bože, britanskoj ambasadi. Pritom sam se prodao s onima, kako se zovu oni, Srbija Global. Ja sam Srbija Global ušao u javni sukob još u martu 22. Kad su oni obraćali se Duginu, postavljali mu nekakve uslove, šta Rusija mora siđi nama? Rusomrsci klasični. Ja ih kao šta ne raskrinko? Rusomrsci, ušao s njim u sukob. Sutra bi s njim u... Ljudi koji njih prate. Umišljaju da su oni otkrivene nikakve istorijske istine, oni ne po ovom periodu neće otkrivaju. Sve to što oni pričaju je pa istorija, nedokazane stvari ili potpuno izvrtanje očiglednih istorijskih činjenica. Ili prećutkivanje. Čak ljudi nikakav doprinos srpskom poznavanju istorije nisu napravili. A sve što izgovaraju, sve što rade je nekako upereno protiv Rusa. I protiv Rusije. Srbija globala. Ne, govoriš za ovo što se bave od 19. i 20. veka. Ma naravno. Oni su ljudi po ukusu Granela. Mislim, im je Granela. Ja sam za njih čuo te kad su oni počeli da tumače tweetove Richarda Granela. Dok je Richard Granela ovde bio upravnik Srbije. Ovo što je Christopher Hill danas, u Trumpovo doba to je bio Richard Granela. Iznad onih Trumpa. Upravnik Srbije. I oni su tumačili njegove tweetove, rugali se Vučiću, a? Nije to što ti kažeš da Amerikanci, nego Amerikanci tvrde, evo vidimo u tweetu i čuda Granel. Oni su ga tako izgovorili, Granel, ne Granel, mislim da mu se, ne bi tako izgovorila prezime. Tako su postali poznati, možda neko za njih znao i ranije. Znao sam. Najmanje jedan od njih je bivši LDP-ovac, bio valjda osnivač LDP-a u Kruševcu. Ili tako, bio jedan najistaknutiji član LDP-a. I sad oni su navodno veliki srpski rodoljubi. I kao navodno oni vole Rusiju, ali Rusiji pre toga nama moraju se izvine za gluposti čiste. Ja tada, kad sam izveštavao, počela specijalna operacija, i baš ukažem na to sramota, znači da tako neko istupa u ovom trenutku, da tako istupa protiv Rusije. Da sam taj ugled koji smo stekli u Rusiji, opravdano stekli u Rusiji onim skupom podrške specijalne operacije 4. marta 22. Da onda se nađu oni pametni Grenelovi momci i da sad oni nas svađaju sa Rusima. Oni zahtevaju naše ime, neko izvinjenje. Ko si ti, majstor, zahtevaju? Ti se prvo izvini Srbima što si bio u LDP-u. Pa onda, za početak, pa da krenemo dalje. I sad ja koji sam od tada u sukobu javno bio se, nije taj sukob bio lični. Nismo se tuhli, nije kao sada tako Tisvonovića. Nije došao do suda. Ovo je bila javna rasprava. I sad dođe Dejan Lučić, vaša uvjeta i kaže da oni i ja dobijamo pare od britanske ambasade da rovaraju protiv Rusije. Bednik. Dejan Lučić, bednik. Znači, ja samo se seti kako je, neka gledalci pogledaju kako je... A nabojite da ćete tužiti sa Dejan Lučić. Neka me tuži. Sam rekao da je bednik, neka me tuži. Čak ću dokažem da je bednik, ali ja ću to nije, evo neka me tuži. Neka pokaže da je... A bi ušao debatnu emisiju sa njim. Ma uvek, ne znaš što, nema lupa glupost, nema što priča. Ne sme onda sedne. Ja pozivam drugu stranu da... Ne sme onda sedne. Ne sme Dejan Berić da sede preko... Ne sme mi se javi na telefon. Dejan Berić, veliki junak, evo da se vratim na to. Kad ga je bratica Živković sreo u kafeću onom u Moskvi, plako, zvao policiju odmah. To je junak. Svi ti, mnogo ljudi se ponaša drugačije. Ti ja možemo da ti kažem, ti ja možemo da se razlikujemo, da se svađamo s prvim. Ali ono što, zašto, pored svih naših razlika,
Nikad neću odbiti poziv od tebe, nikad ti ne... Znači što si ti, kakav si pred kamerom, takav si u stvarnom životu. Ne poliraš se. Ne glumiš nešto što nisi. Mnogo je ljudi na javnoj sceni koji glume nešto što nisi. Koji su pred kamerama jedno, a u stvarnosti su sasvim deseto. Mnogo. Ti vama si jedan od nekih koji su, kako to što ljudi vidite, to je Zlatanović. Dobro, Miša, a nisi mi odgovorio pitanje ovo za glasanje. Ne. Da se vratim, izmjesto zbog toga i ne savjetujem ljude kako da glasaju. Mislim, sam, nije da... Ali kako se ti snalaziš, eto, tvoje iskustvo ili... To mu ne dam, nije baš opet... Kako se snalaziš? Ne baš se savjetujem, ja govorim ljudima, koristim ovaj javni prostor da bih rekao ljudima šta mislim ono. Zato što... Ne bih u životu mogu da glasam za Vučića. Ja ne mogu da shvatim ljude koji... Ja sam od početka imao ozbiljnu rezervu prema mi. Iako u mi, i to u obe struje sadašnje, imam dobre dugogodišnje poznanike, čak neke ljude koji bih mogao da smatram i prijatelja. U smislu da bilo kad u pola noći da me zove da mi zatraži neku uslugu učiniću. Ali sam prema njima kao pokretu imao ozbiljne rezerve, jer su izbjegavali da kritikuju ono što je najučilednije, to je Vučićeva veleizdaja, da je direktno kritikuju. I nekako su govorili, znači kao, sa ovima ne možemo, a sa Vučićem, ali vidjet ćemo, ako ispune neke uslove. Nisu tako da postavite uslove i ovim. Znači, meni bi to bilo pošteno. Vučiću postavljamo uslove. Pravimo vlast sa tobom u Beogradu, ali sluši Briselski sporazum. Ili već šta je izvodljivo načina. Ok, a onda postavimo uslovima i Srbija protiv nasilja. Pravimo vlast samo u Beogradu, ali mi da rukovodimo svim kulturnim ustanovama grada Beograda. Za početak, moguće da bi još neki uslove, ali sve kulturne ustanove preuzimamo. Tu se slažem, to je jako bitno. To je žila kucavica drugosrbijanskog kancera. Tu se slažem. Srbomržnja se hrani iz kulturnih ustanova. Najviše, naravno, u Beogradu koji je i najveći i najbogatiji grad. To je vodu smiješ. To si uzem ovu ideju i sve. To je vodu smiješ. Da si to javno izašao i rekao, pa sad ako jedni i drugi prećute, ti imaš, izvinite, ja sam teo i s jednima i drugima vlast. Jedni i drugi neće da prihvate uslove koji su potpuno zdravo razumski. Nećete. U tom smislu, znači, ja, kažem, savjetujem ponekad, naravno, izgovaram što... A ovo što radi Nada? Mislim, je novi DSS, a? A i POKS zajedno su oni, kad već sebe zovu Nada, jel zajednički idu stalno neću. Ne znam kako neko može sa ulazi u politički, kako neko može da se smatra rodoljubom, a da ulazi u savez sa... A nisu oni, nisu, kao što je, tehničku koaliciju. Mislim, dovodiš ih na vlast. Da, ali oni su uslovi, izvini, neću da ih pravim, ali oni su ovde meni... Ne, i pravda ih, možda ja grešim, ajde. Ne, uslovi su više i Nena Tomašević iz POKS-a i ove Meser... A, stade mi mozak, što je potpredsjednik DSS-a, Meserinović, pa sedi, nevezno, potpredsjednik DSS-a, isto su mi rekli, za Beograd će biti jedan od uslova, znači... Kosovo, znači nema nikakve, znači moratorijum, nikakve sporazume, nikakvo potpisivanje, dok je tehnička vlada i LGTB nema parade. Znači ne može Beograd da bude, da učestvuje na bilo koji način sa LGTB paradu, da su to, imaju još neke uslove, ali da su to dva uslova, ako oni ne pristanu, nema saradnje u gradu. Za Beograd, ne znam, za druge lokale. Ajde, neće. Znači, oba krila su mi to, ba sam ih decidno pitao, da li postoji crvene linije u toj saradnji. Ja opet kažem, ja ne mogu da zamislim sebe u bilo kakvom savezu, znači sve tako, ali da to bude... I tehnički su rekli. Nedovoljeni uslov, ne potpisuje se ništa Kosovo. Dobro, zato ti pitam. Kao što nije, znaš, ovi iz mi, bar su u tome su bili oštri prema vlastima, nego ovaj prema Srbija protiv nasilja. Oni su rekli, mora se poništi Briselski sporazum. Naravno, ne može i beogradska vlast, ne može i gradska vlast da poništava Briselski sporazum. Vlast bi mogla, recimo, da preuzme na sebe da finansira Srpska opština na Kosovu i Metohiji. Slažem se. Šta, nema pare za to? Ima. Jel teško da im asfaltiramo, bar tamo, tim ljudima, neku ulicu?
da im podignemo neku zgradu, neki stambeni. A šta ako oni kažu asfalte, rečemo, ali bit će LGTB parada? Eto, to je jedno... Vi ti kažem, sad, to je ozbiljno pitanje, jer i jedno i drugo je udar na naš identitet. Pošto je ovaj akutni na Kosovo i Metohiju, a pošto smo, nažalost, što se tiče gej parade, već popustili, onda bih ja čak bio spreman da prihvatim to. Znači, ajde da zažmurim na tu gej paradu, ali ako krenemo da očršćavamo srpsko prisustvo na Kosovo i Metohiji. Pazi, mi, zamisli takav potez. Pazi, Vučiću praviš problem. On može, on ima moć da te sabotira. A tek onda se pokazao koji izdelik. Onda napadaš njegovo biračko telo. Onda sad dokazimo o tome da ti on ne da da pomažeš Srbe na Kosovo i Metohiji i razliš pred njegovo biračko telo. On pada na prvi sled. Ne može čak ni da pokrade toliko. Vučić deluje nepomerljivo, ali samo treba da shvatimo da je on kukavica. On se uplašio, ja sam potpuno ubeđen da se on najviše od svih plašio Boško Obradović i Vuka Jeremić. To su ti rekao čak i da razgovara, da. Da, i s time da završi. Nisam glasao, za Dveri sam glasao, čini mi se, negdje, ali baš za Boško Obradovića, ne znam, negdje je bio, mislim da nikad nisam baš za njega lično. Ja ga poznajem čovjek, i poznajem jedan i drug. Da mi ste rekao sada da sam ja, pa njihov portparol ili tako. Ali, šta god ja mislio o njihovom politikom, ali je potpuno očigledno, se Vučić plašio samo njih. Ne plaši si Đilas. Đilas mu nije pretnjeni sa 26%, 23% koji imaju u Skupštini. Da Dveri imaju 23% u Skupštini. Ili Narodna stranka da znamo, ovaj bi nemni slom dobio. Infarkt. Znači, treso se njih i njih je gledao. Oni su mu, nažalost, pomagali. U uništenju samog sebe, svom potezima nekim ili ipak izostankom nekih poteza, moja procena da su mu samo olakšali posao. Zašto se opreče? Umesto rodoljubiva Srbije, proteklih 12 godina Vučićeve vlasti. Evo, da ne bude svih 12. Najkasnije smo pre 11 godina. April 2013. Kad je prihvatio, dogovorio i počeo sprovoditi Briselski sporazum, svima je bilo potpuno kristalno jasno da je reč o čoveku koji gazi ustav, gazi preko interesa srpskih, da je to jedna šteta, da pravi samo isključivo štetu. U tog trenutka niko više, bar ko se bavi ozbiljnim politikom, ne može za Aleksandra Vučića da kaže da je rodoljub. Nikako. Od Briselskog sporazuma, ne. Za tih, evo, bezmalo 11 godina. Da se rodoljubiva Srbija organizovala, udruživala, možda i razdruživala, pa ponovno udruživala, pa svađala, ali da je dejstvovala samostalno. Umešto što je gledala se prikloni bilo jednima, bilo drugima. Možda bismo sad već bili enomasti. Možda bismo već bili mi, srpski rodoljubi, najjača grupacija, najjača skupina u vlasničkom telu Srbije. A umesto svega toga, nažalost, nismo se priklonjali jednoj ili drugoj moćnoj opciji. Među kojima obe podržava Zapad. I vlast, i prozapadnu opoziciju. I prozapadna vlast, i prozapadnu opoziciju. Možda bi, ko zna, možda bi, to je na Berićevo iznenađenje, možda bi čak i Rusija pomogla počnim kanalima. Takav politički pokret. Za ovih 11 godina, umesto što smo se na svakim izborima, sve što je bilo rodoljubivo, je ili se udruživalo sa jednom ili drugom opcijom, ili je bilo prinuđeno da odgovara na to, ja sam vam bliži ovo ili ovo. Bez ikakve izuzete. Da smo sve to vreme radili na ovome. Možda bismo nesetvrli, možda ne bismo, možda smo nesposobni. Mi koji smo u javnosti prisutni, kao ja ovde sada prihvatam i na nas novinare krivicu, i da služujemo u krajnjem slučaju odgovornost, što su okolnosti u državi Srbiji toliko štetne, toliko nenormalne, toliko toksične, u onom najgorem, ne u onom smislu kako zapadni liberali govore toksično, nego otrovne, baš da mi u ovom trenutku u Narodnoj skupštini nemamo, većinska Srbija nema svog predstavnika.
Većinu glasova je neko dobio, ali većinska Srbija nema. Većinska Srbija ne bi potpisala ono što je Vučić pre neki dan potpisao u TV. Nikada. Većinska Srbija ne bi nikada pristala na se bilo šta sa Srebrenicom nazove genocidom, jer i nije. Niti bi ikada zabila nož u leđa Republici Srpskoj, niti bi ikada uvodila granicu prema Kosovo i Metohiji. Većinska Srbija nema svoje predstavnike u Narodnoj skupštini. Skoro da ne. Jedno. Možda neku pojedinačnu, možda neka takva grupacija, ali suštinski ih nema. Većinska Srbija, ljudi. Ko je tome doprinao? Sigurno mi novinari, ali Boga mi mislim da su barabar sa političkim činiocima i zapadnim činiocima takvi kakvi su, su doprinali i oni koji uporno, možda svesno, možda nesvesno, zagovaraju, bore se protiv politike kao takve. Pozivaju da se ne glasa, pozivaju da se bojkotuje, a ne znaju šta bojkot znači. Bojkot, ako bojkotuješ izbore, onda bojkotuješ i vlast koja pristekla tih, iz tih izbora. Kao što su šiptari 90. bojkotovali sve što je srpsko. To je bojkot. Ne bojkotuješ ti vlast ako si samo bojkotovo izašao da ne glasaš. A onda, sutradan, po objavljivanju rezultata izbora, nastavio kao da se ništa nije dogodilo. I to isto je vlast i onda plaćaš porez, zarađuješ, tražiš dokumenta od nje, buniš nešto protiv nje ili ne buniš, ili sarađuješ nebe, ali prihvateš je kao vlast. Ti nisi onda bojkotov, ti si samo iskoristio svoje pravo da ne glasaš. Imaš pravo da ne glasaš. Ali ako pravo da ne glasaš, od toga napraviš ideologiju koju predstavljaš kao bojkot, ti si slagao. I si onda ti ono zlažaš i manipulišaš koliko je Vučić. Jel grešim negde? Ne. Posledica svega toga, da smo od ja ratujem sam došli do Čke Beogradske, izvinjavam se, nizam zumeni, to verovatno sam ima nešto grđe. Ili ne može da bude glavna tema u društvu Gnezdo Orlo. Neki najbolja folk ili pop pesma na svetu, a nije, nije ni u Srbiji. Neki najgora, a nije, ne može to da bude glavna. Može, ali to je mnogo loše. Pogotovo dok se Srbima na Kosovo i Metohiji dešava sve ono što im se dešava, što će se vidi, evo još jednom pozivam ljudi da pogledaju reportažu na Helm Kastu. Da, sutra, od koliko sad? Pa sutra, mislim, bit će okračeno, ovo će ovako biti objavljeno, vratno kasnije. Na Helm Kastu, reportaža za Kosovo i Metohiji. Biće ovo jedno od retkih. Ili možda jedin. Tuga i oče. Da je to jedin reportaž. Znači, ne može u takvim okolnostima, dok se narod naš na Kosovo i Metohiji, dok se Republika Srpska suočava s izazovima, kako se ima suočava, ili dok se Srbi u Crnoj Gori suočavaju, da mi ovdje raspravljamo ovo Gnezdo Orlo. Ja i tu temu ne ulazim, jel? Mislim, ja čak nisam, ne mi veriš da ja nisam pošteno ni naslušao tu pesmu. Mislim, ni ja. Uvati me ponegde kao. Mislim, ni uhvatio. Nekad mi djelo je popevljivo i privlačno, nekad mi djelo je grozno. Gnusno mi je sve što bi rekao. Sad, ja sam u jednom trenutku bio, baš mi dosta ne znam, šta je, znači, neko se bio opet i zaigrao neko od tih koji kreiraju te društvene tokove. Pa se primjelo u narodu ono, ono grafiti kad se vojska na Kosovo vrati. To je bilo malo subverzivno. Se pominje neka vojska i neko Kosovo. Opa, bar podižemo svest da će Kosovo zaista puno biti vraćeno tek kad naša vojska bude dole. Ne da se zaluđeva mi sporazumima, ne, ako naša vojska bude dole, do tada to ne možemo bude naše. A pošto hoćemo bude naše, znači mi moramo idemo ka tome da se vojska i policija vrati na Kosovo. Slažem se. To je poenta, da se vrati se dole. Nije dovoljno samo ne potpisati. To je Vučićeva manipulacija. Kaže, nisam ništa potpisao, pa nije ti niko ni tražio očigledno. Sve što su od njega tražili, to su i dobili. Da se sam ubeđen, sankcije Rusi nije uveo, samo što mu niko nije ni tražio. Samo zato. Znači, vraćanje na, u najmanju ruku, stanje na Kosovo i Metohiji pre 2013. Između 2011. decembra, izvinjam se, između leta 2011. I leta te neke dve godine. Severom Kosovo. Znači, to su opštine. Leposavić, Zvečan, Zubi Potok i Severna Mitrovica kao ključna, jer je ona na udaru prva.
Znači sa te četiri opštine, te četiri su bile bukvalno slobodne teritorije. Ne, kao Srbija cela. Jesu, ne, slobodnije. A sad ti kažeš zašto? Jer su oni prvo političkog utjecaja bili pošteđeni kao mi sve nas ovde, a oni su zbog barikada, potpuno taj, znaš da su oni barikade postavili, oni su očistili i taj svoj prostor od kvora. Oni su bukvalno bili slobodna teritorija. Nema kvora, nema šiptarske policije, nema ničega. Oni gazduju tamo, naravno uz podršku, uvek je bilo neka iz Beograda kakvih podržava. DSS kao parlamentarna stranka, ne znamo što li koneć. I to je Vučićeva vlast uništila. Na to moramo se vratiti u najmanje. To je vlast koja je, to ja pričam o reportaži, ta vlast koja je, samo evo, sam i završen, koja je bila moć te vlasti. Oni su prvo kupovali, ja se nadam da mi neće, to su me čak i predstavnici tadašnjih vlasti to pričali, valjda mi neće zameriti, zato što ovo iznosim u javnost. Po i Kumanovskom i drugim spravom, ti nemaš pravo da menjaš demografsku sliku na Kosovo i Metohiji. Ni dijela Kosovo i Metohiji. Vidim, pošto su i Šiptari to radili neprestano, proterajući Srbe, južno od Ibra, mnogo prilika i tako dalje, i pogromom onim 2004. Onda su vlasti sa severa, ćemo mi to da radimo, samo ćemo mi to da radimo civilizovano, mi nećemo da proterajamo Šiptare, nego Šiptare koji žive, a uvek je bilo šiptarskih naselja na severu Kosova, otkupljivat ćemo njih stanove ili kuće, a onda ćemo to da dajemo našim ljudima, koji su bez stana, koji su na stambeno pitanje i sl. I to su radili, otkupljivali do Šiptara, a davali Srbima po povoljnim uslovima. Gdje su terali Šiptare. Da. Međutim, da ne bi to nekome bolo očeli, to su čutali. Kad su završili to, znaš što su završili? Ništa nisu oni, nikogu nisu oni proterali. Da, da. Nisu oni izvršili genocid. Ne. Ali su promenili etničku strukturu u smislu da su Srbi svuda postali većina. Znaš da je bilo džepova, kao što je, na primjer, Bošnjačka mahala, gde je bilo 80% Šiptara, 20% Srba. Oni su to prekrenuli. Da je došlo na, recimo, 55% Srba, 45% Šiptara. Pa ona tri solitere u Mitrovici, to isto, plus isto većina bili Šiptari, tu su ovom politikom doveli da budu većina Srbi i tako dalje. Kad su to završili, na teritoriji Srba, mi su počeli da otkupljuju stanove u južnoj Mitrovici. E sad, koliko su bili mudri, razumeš, neće on otkupi jedan stan pa pošao jednu porodicu. Tu porodicu će lako da protere. Nego on otkupi stan, ali ti Šiptari mi kaže, ali vi budite tu, ne treba nam još taj stan. Javit će vam i na vreme kad bude nam trebalo da se iselite odatle. Pa kupe jedan, pa kupe dva, pa su računali kad kupe, na primjer, 100 stanova. Stanova da... Onda grune 100 srpskih porodica. I to su pazili kome daju. Pričao mi je, baš Marko Jakšić, znam ako dam profesoru, ima pobegnje na prvi pucaj. Ali ako dam onome što ima 10 dece, taj ne izlazi. Tako su oni i to pazili. Čekaj, kako su turi ljudi dalje. A to je sve uništio Beograd. Najviše Aleksandar Vučić. Načeli su i pre njega, ali Bogom je Aleksandar Vučić to krajčio. Na to može i dalje se vrati. Može, pogotovo sad, kako je... Smetaš, nemamo mnogo vremena. Nemamo vremena da se bavimo... Možda se vi bavite Breskvicom kao hobi, u redu. Ali ako nam je Breskvica glavna tema, gde je zdorlo, a ovo zanemarujem, nećemo još dugo imati tu priliku. Slašam se. Ajde, s teme ne završ. Dosta smo, čak smo najmanje pričali, čini mi se o Rusiji i Ukrajini, tamo u Donbasu, a velike stvari se događa. Znači, sa Avdijevkom, sa ovim, znači, Donbas je Donjecki zaštićeniji nego ikada od 2014. Znam, ali ja sam o tome, možemo posebnu emisiju, namjerno mislim. Nekom prilikom da vome. A ti si teo, izvinjao se. Ne, mene više zanima ova tvoja politički stav i sve, pošto ti imaš ne samo autentičan, nego originalan, nego i uvek drugačiji stav prema svim stvarima u smislu da nisi kako se projektovan. Ili da ti nije neko drugi. Znaš, često i sebe, ja nekad uhvatim se u toj priči, pa se onda uštinem. Često na našoj sceni budu projektovani. Mi je dobar
primjer, ne zato što su oni išli ljudi, stvarno nikoga nisu oni terali da budu iza njih njihovi botovi, ali ljudi su se sami prepoznavali, u smislu sami nudili da budu njihove botovi, njihovi ja mislim brandi. Da oni više imaju, da tamo više službe radi nego što oni imaju članova. Ne, ne, dobro. Tamo to je toliko različitih uticaja, znači... Ali to zato mi je jako bitno da dođu ljudi koji neće biti neće... Ali projekcija. Ima tamo poštenog sveta i nene na druge strane, ovi podle njegove, a Boga mi ima i... Ne, ima i toga, ali tamo video ljudi... Koristo ljubac. Samo ovako, znači, za kraj, bukvalno ono gledostane, možda kao najvažnije od svega što sam rekao, mnogo ljudi na našoj sceni jedno priča pred kamerama, sasvim desetovan kamera. To se na kraju otkrije. Samo je pitanje da li se kada... Otkrije se kada nije bitno. Ne, ja mislim da problem je kod nas što ne radite razije, pa neka bude što bude. Nek me nažalost, smislu, nema kazne. Kada već nije bitno. Nema kazne, ne, otkrije se nego kada... Evo, sad je otišla Zorana Mihajlović, je li tako? Da. Gde je otišla? Što... A mislim, nije vlasti. Ministerka i sve ostalo. I ljudi polako zaboravljaju. Sad su ti koliko je nenormalno, evo sad ovako, znači... Pa to... Nema kazne, a svi znamo šta je radio. To je samo ovaj podatak. U istom pokretu su, a lideri pokretu su, Dragan Šormaz, koji je bio Koštunični poslanik, pa samostalni, pa naprednjački poslanik i glasno onaj. Zoran Evgelović, koja je... Ne, izbacili su Šormaz za sad. Iz tog pokreta. Aha, dobro, skoro. Dobro, jedan koji je bio, nisu ni znali. Bili su dugo, da, osnivači čak, ja mislim. I ko je treći? Stanislav Opak. Da, da. Sekretarica, se taj Toma Nikolić, koji je stradao zbog toga što je, mislim, politički, nepravdan ga je. Znam. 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 Ali, izvini, od poslednja tri predsjednika Srbije, ubedljivo najmanje šteteče ne bio Tomislav Nikolić. Ubedljivo. Boris Ladić, Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić. Ubedljivo najmanje šteteče na Tomislav Nikolić. Kamo sreće da je on predsjednik. Kamo sreće. Bar bi lakše bilo otpor njemu. Dobro, ali i oni briselske sporove. Ma, naravno, nije ga potisao, nije ga čak njaminovao, ali onako, usputno kao, neku je otpornost pokazio. Ma, daleko od toga da je on dobro rješenje. Da. Ali, njegova šefica kabineta je sad u Evroatlantskom nekom pogledu. Pa, mislim, to je stvarno ono... Znači, ti kažem, nema kazne, to je problem. Kad bi ljudi ovdje bili kažnjeni za ono što rade... Ti spremno da budeš kažnjen za greške koje ti praviš? Naravno, ja sam uvijek stojim. No, ne vidimo, ne znam, nisi kažnjen još isto koji ja. Za koje gre? I mi svi uživamo. Svi, možemo da nabavimo... Uvijek sam na crti... Ali, jedno je spremnost, a drugo je što kažem, nismo kažnjeni. Pa kao, ne znam šta se trebam, da se nabijem na kolac, mislim. Ne treba mi da se samo kažnjamo. Ne postoje preduslovi da novinarske greške neko se ne kažnjava. Jer nema ni novinarstva, nema novinarsko tržište. Kad bi postalo novinarsko tržište, možda bismo ti i ja prošli bolje nego što sada prolazio, a možda bismo prošli i gore. Veruj mi, koliko radim ja sve i ti radiš... Ne, uvijek je bilo vrednih ljudi. Ne, ali... Ali da li neko radi dobro ili loše, ja ne, nego govorim, mnogi greške stvarno su, ne samo kod mene, nego gledam i alternativni svih medija. Kad, zato što se družim sad sa mainstreamom, jer sam u skupštinski zveštač, idem na događaj i sve. Mnogo si važno, da. Ne, ma nije, nego kažem ti, ne, nego ja kad im pričam koliko mi radimo i šta, oni ne veruju. Oni imaju jednu emisiju nedeljno. I sad kad mi neko prebaci, na primjer sa Kezlić, ti si imao... on ima jednu emisiju, ima celu ekipu, ne radi svake nedelje u godini i sad mi moramo da se nosimo, ne kažem da je to... Je to... Najmanje, to je najmanje, ne, ne, nego zamanje. Govorim, ali ne, ne, ne zameram ja Kesiću i dole, nego govorim ljudima koji nas gledaju sa strane i onda dođu i kažu... Nisi, ne samo ja, nego bilo ko altren, niste profesionalni, niste ovo. Pa koliko imamo resurse i koliko radim, odlični smo. Voleo bi sve te koji rade u mainstream medijima da samo jedan mjesec budu u našoj koži. Ti si isto radi u mainstream i radiš sad ovo. U jedan, kako si ti uradio reportaže na Donbasu, voleo bi jednog iz tih velikih medija na taj isti način da odu i da naprave. I onda mogu da se nose s nama. Dok to ne bude, mi smo iznad njih ovoliko, ja sam bio u svađi, zato što stvarno radimo u uslovima kakvi oni uopšte ne poznaju. Pa da, li, gažem, ali opet su okolnosti toliko iskrivljene da je čak ni to, mislim da nema nekakav društveni značaj.
Prvo, ja ne bih nikad postavljao svoje neke reportaže kao bilo kakvo merilo, pogotovo što svi oni mogu da odu tamo. Ništa ih ne sprečava. A ne, zato ti kažem, a ne odu. Neće ni da odu. A o tome ti govorim. Ne pravi bolje. A o tome ti govorim. Neće čak ni da odu. O tome ti govorim. Ali kažem, ali kako da očekuješ od njih da odu tamo? Kad oni naši alternativni, neće čak ni na Kosovo. Dobro, to ti je pravo. Puna su usta Kosova. Svaki dan prave emisije o Kosovu. Svaki dan razmavaju, svaki dan osuđuju, izdaju ovog, a... Niko nije gleda na Kosovu. Zato te molim, nemoj Natašu da zaboraviš. To je, šta? Nemoj zato, molim te Natašu da zaboraviš, pošto oni i u enklavama. Svaka čast, da. I u enklavama išlo. Da. Čak i više u enklavi išlo nego na sever. Meni grešna duša, znači te enklave su meni, joj, ono, vidi koliko znači u onom narodu, kad god sam bio tamo, da. Mnogo manje sam bio nego na sever. Međutim, trenutno je politička borba tuča na sever, zato uvek neko ode na sever i nekaj ostane na sam. Sve, svaki mod ode planirajući, a zato je toliko dragocenije to što radi Nataša, koji ću kažem, jer je ovakvi kao ja, jako redko zalaze u enklave, a ona odlazi baš u enklave, svaka je čast. Sad su mi Srbi sa iz enklava rekli da je stvarno prvi put situacija obrnuta, da je bolje čak i u enklavovima nego na sever. Oni tamo se bore samo sa šiptarskim zlomom, znači koji naravno ne da nije bezačan, nego protiv smrtonosanja, ali s njim su navikli. A ovi imaju sada, imam šiptare, imaju srpske ove, odnosno srpske liste, ove sami bandite. Sami su mi ljudi rekli za enklava. Tako da, ali opet, ne treba ni tu ići pred... Srpska lista je naš problem. Dobro, ja kažem za situaciju je, za 3 do 6. Srpska lista, naš problem, srpska lista se rešava u Beogradu. Slažem se. Sve. Kurti je malo ozbiljniji problem. On je neprijatelj, on je otvoreni neprijatelj, on te ne laže. Da. On je mnogo čak teži neprijatelj nego Tači ili Haldir. Naravno, zato što nije kriminalac. Jer je ideološki fanatik. O to je baš on nije kriminalac, da bom. Nema da ti kažem, pričaju mi tamo ljudi, nema on kadrove. On mora što je ideološki fanatik, a nije kriminalac, on nema ni kadrove, nema dovoljno veliku stranku. Drugo. Šakom i kapom skuplja ludake koji će da mu postavio, valjda gradonačelnik Mitrovice je neka polupismena ili skroz nepismena osoba. Znači, sa Kurtijem ima nikakav problem. Ne treba to uopšte apstrakovati. Ali on je ideološki fanatik, nije kriminalac. Ono što Vučić predstavlja kao svoje pobede nad Kurtijem, tu su ili brutalne laži kao ono 5-0. Da, da. Đurićevo. Ili pak, jesu Kurtijeve porazi, ali ni od Vučića, nego od Amerikanaca. Jer Kurti je nemački čovjek. Da. Kao takav nije prihvatljiv Amerikancima. Sad, Amerikanci hoće da ga, pre nego što ga maknu, hoće da ga iskoriste. U smislu da, dok mogu nešto preko njega da dobiju za nezavisnost Kosove, koje se ponovo posvećuju, da bi možda trljali na osnovu imali šta god, znači, oni će iskoristiti Kurtija, ali će ga posto ga šutnu. A ne da mu previše ni da se razmahne, upravo što ga posmatruje kao nemačkog čoveka. Kao što Kličku nikada nisu dali da bude vlast u Ukrajini, nego može samo da vlada Kijevom. Da. A ostalo ne, nemački čovek. I kako kaže Viktor Nuland, fuck EU. Da izvinim, da prevedemo, znači, nek se jebe Evropa. E, to je odnos Amerike prema Nemačku. Ljudi ovde koji misle da je Srbija okupirana, opet kažem, nije Srbija okupirana, nego samo deo Srbije okupirana. Samo. I to je mnogo. Kosovo i Metohija okupirana. Ko misli da smo mi u Beogradu okupirani, samo neko ode na Kosovo i Metohiju pa da vidi šta znači okupacija i neko ode u Republiku Srpsku pa da vidi šta je okupacija. Slažem se. Miša, hvala ti. E, za moment, mogu ja još. A znači, samo toga ćemo, Nemačka je zaista okupirana. E, to je ona država koja nema ni svoju, ne žalim ih, ništa bolje ni zaslužili, da ti kažem. Prema nama su pogotovo grešili. Ali inače, Nemačka je zaista okupirana. Znaš da Francuska ima još jednu vojnu bazu u Nemačkoj, danas. Viš nisam znao da Francuska. To mi je rekao, zaboravio sam, a inače, dame mi je posjetio, jer ga je video, on je sad i poslanik u Bundestagu, bio je 18. ili 19. kad smo imali onaj protest ispred NATO, ispred generalštaba zbog NATO oficira, pa nam je dao podršku iz AFD-a, to je profesor Nemačke, a sad i postoji poslanik njihov. On je tada meni u emisiji rekao, kaže, pa mi smo okupirana država, ja onako iznenađujem, pa kako okupirano sve, pa imamo preko 100 i nešto hiljada samo američkih vojnika, a znati da i Francuzi nisu hteli nikad da ukinu vojnu bazu. Kaže, jeste najmanja, ali nikad nisu hteli da je ukinu i to je baš u onom delu gde se oni spore i dan danas. Da. Sve, kaže, drže.
Tako da, nisam znao da taj podatak dok mi taj profesor nije otkrio, tako da... Poslije, ako imaju Francuzi, onda verovatno imaju Britanci. Imaju sigurno. Onda će prepostaviti. Treba prepostaviti, nego o tome se ne priča, ništa. 2,5 sata smo bili, jako je trebalo sat i po, ali šta je, bilo je stvarno meni inspirativno, hvala ti, Zarko. Hvala na pozivu, nastavit ću, tu bih kad ti ljudi. Da. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio moj dragi kolega, novina Helmkasta, Mildrag Zarković, Zare ili Miča sada. Ili Darić, kako si se zvao? Nemoj, opet ću ste Zare. Stvarno me zovem to kaže Zariću. Kako smo radili, dok sam je radio na Srbin Info, zovem me nešto to kaže Zariću. Možda ću ti opet, nemoj zvao. Ma, mislim... Šalim se. Za narod, za Srbiju ove godine... Na celom Kosovu i Metohiji u Prizrenu, pozdrav. Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.